Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan Tutora podcast. Naš na današnji gost je Petar Vasić. Danas pričamo o marketingu, kako je bilo nekada, kako je danas, na načine komunikacije, kako danas pričaju mladi, kako se danas druže mladi preko društvenih mreža i šta je danas i kako danas dolazi do promene velike koju ljudi uopšte ne mogu ni da osete ni da vide. Pričat ćemo danas i o njegovom životu koji je veoma turbulentan jer čovjek je odrastao 90-ih, otišao preko, vratio se, što ja dosta podržavam. Tako da opustite se, uživajte. Nadam se da ćemo pričati barem jedno 3 sata, šalim se. Tako da opustite se, uživajte se. Naravno, nemojte da zaboravite da lupite dugmence subscribe, što bi ja rekao, vas to ništa ne košta, nama to mnogo znači. Opustite se i uživajte. Desipera, šta radiš? Ja pre nego što krenem, ja moram da ti kažem jednu stvar koju nekako nisam do sada dok tebe nisam kontaktirao, ja i ti se ne poznajemo, sad smo se tek upoznali. Ja sam osjetio neku, kako da kažem, potpuno konekciju sa tobom koju do sada nisam osjetio sa bilo kojim gostem koga nisam poznavao. Čak mi je bilo dosta čudno kad smo se čuli da te nazovem Petre. Jer sam bio u fazonu kao, to je moj ortak. A u stvari ti si moj virtualni ortak, jer te ja pratim i ja bukvalno do sada nisam shvatio šta znači kada imaš jak community koji ti imaš i ja sam deo njega. I onda sam bio u fazonu, brate, da li je ovo moguće? Znaš, ono, kako, ja sam te odmah nazvan, gde si Vaski ili ne znaš, ono, kao, i kao te, ja baš sam te odmah te pitam, kako te ljudi najčešće zovu, jer mi je ono kao Petar. Kao. Ti kažem, da. Dosta puta mi se to dešava. Da. Znaš, da dođe neko do mene i kao, ono, brate, u stvari se ne znam, ali, brate, gde si? Da. To je, pričali smo pre nego što je krenulo ovo, pitao si me zašto ne monetarizujem YouTube klipovi i sve to. To je, ja mislim, deo cele te priče. Ono. Ja kada sam krenuo to da snijam, je stvarno iskreno. Ono. A šta znači iskreno? Kao što si rekao, nisam živio ovde. Ja sam isto mrzeo, ono, 90-ih i Srbiju i Slobu i sve živo, mislim, ono. I bio ozlojeđen zašto sam ja na dnu hijerarhijske lestvice, kako u celoj Evropi da sam baš u fucking Srbiji, ono, ma nemoj, nisi mogao da me staviš u Dansku, jebeno, ono, znaš kao. I znaš, on kao, mrziš sve to i onda kada odeš preko i shvatiš da ne možeš da ispričaš vic da se neko nasmeje i shvatiš da si i stranac, jel, znaš, i da makoliko oni su i okay, legit do tebe, ti si neka druga tamo kategorija i da je užasno teško da se integrišeš i da je užasno teško da napraviš biznis i, znaš, kao, odjednom počinješ da vidiš te vrednosti koje su u stvari u Srbiji, znaš. I odjednom kažeš, jeba, šta bre, ovi Nemci, šta su oni, kao nešto bolje od nas. Gledaš, stvarno nisu bolji, oni imaju bolji sistem u kome funkcionišu bolje, ali oni kao ljudi uopšte su isti kao i mi, bukvalno isti. Imaš lažove, imaš ljude koji su genijalni, imaš ljude koji su, ono, gledaju da te nešto zavrnu, političare koji nešto muljaju, znaš, kao imaš svega. I onda kažeš, ok, jebote, znači, samo je problem sistem, problem je da naši ljudi nisu dovoljno obavešteni, da imamo neke morone gore koje nas leraju non stop, znači, ono kao, ok, ajde da se vratim da nešto pokušam da promenim. I zato su ti moji klipovi toliko, znači kao, stvarno, dosta ljudi me mrzi, by the way, dosta ljudi ono ko što se ove loži, ono. Pogotovo ja imam taj nastup neki retardirani, ono. Ali kada se probiješ kroz sve to i vidiš, ok, tu imaju neke informacije koje mogu da iskoristim. Ne, veoma korisne, iskreno. Znaš, ono, i onda kažeš, ok, čekaj, zašto on to radi? A on to radi zato što će prodaje majice, znaš kao. Kažeš, čekaj, brate, ovi i dalje ne prodaje ništa. Da, ne prodaje 5 godina, ništa ne prodaje. I onda kao, brate, koji je tvoj biznis model? Moj biznis model je da imam stvarno agenciju i da, pazi, ja ne nalazim stranke preko YouTube-a, Facebooka, Instagrama, to nema veze s tim. Moje stranke, znaš, dosta je sofisticirano da nađeš business to business klijente, ono. To je više malo LinkedIn, poznanstva, znaš, ja sam već matur, imam 43 godine, tako da moja ekipa je već tu, znaš, kao, to su ljudi koji mogu da ti otvore vrata pa kažu, ok, znam šta radiš, ajde da probamo sa ovim i tako. Tako da ljudi pogrešno shvataju to što ja radim. Misle da iza toga stoji neki call to action, ajde da te konvertujem u nešto. Da. I onda se iznenade kada nema ništa u stvari. Znaš, kako ja vidim tvoj biznis model, ako možeš da me, ako smem da to kažem. Ja to vidim nekako
kao da ti razmišljaš u budućnost. Ti faktički kroz svoje, da li TikTok klipove, da li YouTube, Instagram, LinkedIn, nebitno, ti širiš jednu priču i govoriš ljudima u suštini istinu šta će doći za 10 do 15 godina. I ti bukvalno kroz sve to čekaš da dođe tih 10-15 godina, jer ja koliko sam razumeo prateći tebe, ti kad si došao u Srbiju, ti si hteo odmah da kreneš sa online. Ali u tom trenutku sa online agencijom, koja će isključivo da radi online priču, međutim, u tom trenutku mi još uvijek nismo bili baš toliko spremni da ti kompletan svoj biznis model baziraš isključivo na online priči i onda si malo uleteo u neki drugi, tako je. Ti si baš dobro izanalizirao, jesno, upravo je tako bilo. Zato smo i mi krenuli sa klasičnom agencijom na početku, onda smo imali to ono, radiš, pazi, ja koji prezirem TV, znam da je, mi smo krenuli da radimo TVC, to ono, televizijski oglas, ako, what the fuck, ono. Ali okej, znaš, to je transition, ja sam znao da, znaš, jednostavno tržište još uvijek nije tu. U stvari, pogrešno, tržište je već bilo tu, ali mozgovi, direktori marketinga neki, oni koji mogu da plate ozbiljnu lovu, oni nisu još uvijek razumeli šta, gde je pažnja i gde su otišli, gde su otišle oči, ono. Ali ja mislim da je to bukvalno par godina. Ja iskreno mislim da je to baš par godina, ono, gde će da i između ostalog, ajde sad i da malo ogulim i svoj podcast. Moja ideja da pokrenem podcast jeste bila baš to da se pripremim za to. Znaš, jer mislim da nekako kada svi ti televizijski magovi koji imaju ogromnu lovu, kad svoj levak, samo ako što bi ti rekao, to tvoje reči sve, preusmere na tome, ja ako nemam određenu publiku koja će da me prati, koja će mi bude verna, ja mogu samo ključ u bravu i ćao. Pazi, znaš, ti možeš da shvatiš koliko keša se sipa u tradicionalne medije. Da, to je blesavo, ono, znači stvarno blesavo. Ta lova će morati negde da ode, pošto će ono, Žika da dođe i kaže koji genije je platio 2021. Oglas na Pinku, pa će neko da se kaže ti si sad lepo otpušten. A onda da vidimo ko je predlagao, ne znam, TikTok ili podcastera nekog da sponzoriš ime to. Aha, ti ideš na njegovo mesto. Kada se to desi, ta lova će početi da se sipa u digitalne medije. I morat će neko da raspoređuje tu lovu. Morat će neko da im objasni što treba da se radi. I ljudi kao što si ti, ljudi kao što sam ja, će tada imati veliku cenu. I reći, čekaj, mi ovo razumemo. Znači, okej, gledaj, podcast, ovako se to radi. TikTok, ovako se to radi. Stvar je da mora vreme da prođe da se to desi, znaš. Jer opet, sa druge strane, možeš da shvatiš kako je, znaš, igra je super sofisticirana, znači ti imaš sad neke direktore marketinga koji su se nešto naučili, ne znam, 95. kad su završili faks, tada, ne znam, ono, i tada su preko skripti završili sve to, jer obično ti direktori marketinga i, ne znam, brand menadžeri, to su, ne znam kako da ti objasnim, da bi se guro kroz hijerarhijsku lestvicu velike kompanije, možeš da si u stvari šlihtara, mi to zovemo šlihtara, znači možeš da si šlihtara, da ono skripte deliš, ove me ne daš, možeš da imaš jedan specifičan num, ono. I onda dođeš na to mesto i onda se usedeo tu i nećeš ništa da prihvatiš novo, ti znaš sve što znaš i ne do bog da te neko ono kao kaže, matori, to nije tako. Tako da ti ljudi nekako moraju polako da ili ne budu u pravu pa da izgube poziciju ili jednostavno da budu dovoljno maturi da ode u penziju. Ja mislim da drugačije neće doći do nekih. Tako da nema veze šta se dešava toliko na tržištu, ima veze koji su ljudi unutar tih kompanija, kapiraš. Jer pazi, sad opet, znači kako to funkcioniš, ti imaš direktora marketinga, imaš direktora cele firme. Ovaj direktor marketinga u stvari mora neke brojeve da donese i da opravda taj cash koji je došao, koji je on potrošio, znaš. I sada kako on razmišlja, njemu je cela igranka Excel tabela, kapiraš? Da. Šita. Sa druge strane, ovaj gore direktor, njemu je cela igranka da li su prazni hangari. Da. Znaš, e sad, ako to nije u skladu, a u jednom trenutku neće više biti u skladu, ja kažem, brate, vidi, imali smo, ne znam, nija toliko view-ova na Pinku, toliko view-ova na ne znam nija gde, kaže, dobro, brate, ali ništa se nije prodalo. Dobra, i da vidimo ovaj dečko koji je tu došao nov, pa je rekao da će da proba neku kampanju preko Instagrama. Brate, on je prodao bukvalno preko Instagrama toliko i toliko. Matora, ti idi tamo, ti dečko dođi ovdje. Znači, to treba da se desi u Srbiji gde su svi zaposleni preko veze. Yeah, motherfucker. Znači, to će biti hardcore. Ali dobro, pazi, znaš šta, desit će se neminovno. To je tranzicija. To je tranzicija. To je kao ovo kripto sada što kao, jel, kripto je pao ovo ono. Da, druže. Ako si ušao u kripto priču da zaradiš i ne razumeš šta se dešava sa blockchainom, onda si u frci. Ako razumeš gde to ide i da ćemo za 20 godina svi ono, biti vjerojatno u nekom VR-u, si na ono, Ready Player One, znači, ne moraš šta da se brineš. Ono. Kupio si taj usrani Ethereum, čekići na njemu i ono, za 10 godina
to će biti ozbiljno lovo. Pa jeste, pa jeste. Pa. Ne znam, jesi u kripto priči? Pa, znaš kako, jesam, ali jesam. U kom smislu? Informativno jesam. Nisam ništa ni kopao, nisam ništa ni pazario. Ja sam odmah bio svesan baš o ome o čemu ti pričaš. Znači, ako trebam da uđem u neku priču, ja moram da imam ozbiljno znanje. I tako razmišljam o celom svom biznisu. Tako isto i ovo. Ja sam pre godinu i po dana uopšte ušao u celu priču marketinga ozbiljno, jer sam se pre toga bavio površno, u smislu par sati dnevno, a onda sam odlučio da mi bukvalno ceo dan se posvetim tome i da neke stvari učim i rekao sam, ok, ja želim da se bavim medijima, to mi nekako prija i jednostavno shvatio sam da mi je to bolje. Znaš, to ti isto kao i kad se neko bavi deonicama, on uči o tome, zna kako se to radi i on lepo zarađuje od toga. To je moje neko razmišljenje. Apsolutno, znaš, kao moraš da povećaš rezoluciju tog problema kojim se baviš toliko. Znači da je rezolucija toliko jasna, da je tebi jasno zašto radiš neke poteze. Tako znaš. Je. Jer ako ti radiš, on, brate, vozi novog BMW-a, brate, uradio je to, uradit ću i ja. Nemaš. To je pogrešno razmišljanje. Tako. Ti nemaš pojma zbog čega. Pa to su one, kako da kažem, priče kada ljudi naglo dobiju veliku lovu, osvoje na lutriji ili dobiju nasledstvo, a nisu pripremljeni za to, oni ovako puknu, zato što nemaju znanje. I onda je to veliki, je to isto i ovo. Znaš, ono, ti ako uzmeš i kopiraš neki biznis model, a ne pripremiš se za to, ti si gotov. Da. Ovo je dobra priča da uđemo u uvertiru i tvog početka, ali generalno kako si ti rastao. Znaš, zato što ja sam to i pričao kroz neke moje prošle emisije. Ja se potičem iz bukvalno preduzetničke porodice. Meni jedino deda nije bio preduzetnik, pradeda imao krojačke radnje, ćale, kopirnice i tako dalje. I ja sam nastavio da se bavim preduzetničkim poslom. I onda sam nekako shvatio da je velika razlika između mene, koji je to gledao ceo život i koji je faktički neke veštine kupio bukvalno od pete godine svog života. A, na primjer, ljudi kome ja sad nešto pričam, oni, jedini izgovor je, pa ti si nasledio nešto ili, pa dobro, znaš. I onda shvatam da postoje ipak neke veštine koje ti moraš da naučiš, znaš, ne možeš da preskočiš lestvice. I onda sam baš kroz tvoju priču i odlaska u Sloveniju i o to život 90-ih o kome ćeš sad ti da pričaš, shvatio da si i ti kroz, ajde da kažemo na teži način, jer ti nisi imao kao ja od koga da gledaš, ali si isto na jedan kvalitetan način pokupio sve te veštine i onda si u trenutku kad si završio školu to počeo da primenjuješ. Pa bi volio da nam eto ispričaš kakav je život bio 90-ih i volio bi da, kroz celu ovu priču napravimo malu paralelu, jer nekako, pošto se moji bave štampom, ja sam shvatio da je svaka situacija u marketingu bila ista, samo što su alati bili drugačiji. Mm-hmm. Mnogo tema sam nabrao. Ajde da počnemo od početka. Znači, to je ti imaš stvarno prednost. Znaš, ako si rastao u porodici gde su se ljudi bavili biznisom, jedna paradigma je prelomljena u tebi vrlo brzo, a to je da realnost koja je oko nas je tu da je menjaš, kapiraš? Da nisi, znači, dosta ljudi žive život tako što im se život desi, a nije ono kao, okej, ja mogu da nešto implementiram dok sam živ i da promenim realnost čak i drugima, i preduzetnici to vrlo dobro znaju, brate, ovu čašu je neko napravio, brate, možda ja mogu bolje. Meni je dugo to trebalo da razumem, moj ćale je bio saobraćajni inženjer, Keva radila na ovaj fakultetu, kako se to zove, stomatološkom. Jej! I moj mozak je otišao po ovom. Okej, tako da nema, znaš kao, ljudi nisu uopšte razmišljali o tome. Moćali bio hipi, Keva isto, znaš kao, peace i taj fazon. Sve će biti okej. Okay. Znaš, socijalizam je dosta bio blizu, u stvari, tog hipi pokreta. Svi imamo isto, sve je cool. Da. Samo vutru nisu pustili. tako da ja, znači kao ćale mi je umro kad sam imao nešto 15 godina, moja Keva nešto pisala knjiga, ma nije bila prisutna, još zamisli kako je tek nju puklo, ima dvoje dece, izgubila muža, sine 90. kriminal, ona je samo bila, otiša kod Keve da bi, kaže, fuck off. Taj se nije, borila se žena, koliko je znala. Naravno. Ali sa druge strane, ja sam bio u fazonu, brate, šta ja da radim, jel? Znaš, i onda kao prvo počneš nešto, valjaš neke gluposti, pa ovo. Sećam se, uleta u neku fabriku, uzmi kao ženske stvari, ja i ženske stvari, uzmi ženske stvari koje ti misliš da će da prođu i ideš kod drugarica i valjaš iz kese.
Trkva je pravo. To ti je, brate, prvi kontakt sa prodajom. Ne, prvi kontakt sa prodajom je bio kad sam tapko karte. Ukrao sam karte iz... u osnovnoj školi profesor fizičkog je imao karte za bazen. Onda sam to uzeo i onda sam tapko ispred. To je bio neki 5-6 razred. Znači, pako. Mali krimos. Ovaj... Ali pazi, strategija je tu morala. Mora si da skapiraš da on ima karte. Gde ima de ovo, ima, da. Pa ne znam. Ja sam dobio batine, par put, ma haos, mislim, to me si dočelo. Da, i onda, ba ne znam, ba svašta sam nešto radio, ono, mislim, dilao sam votru, eto, dotle sam. Znači, sve što možeš, ali pazi, kada si gladan, to je druga dimenzija. Znači, jedno je kao nemaš, pa zavidiš ovom, ima kao bolji sat, ili ne, kad si gladan, to te boli, patka, šta radiš. Znači, tako više je, nemaš šta, ono, znači, dolaziš 15 puta do frižidera, misliš da će magično nešto se desi unutra, ne, i dalje fucking imaš ono sirće, ništa drugo. I sećam se, da, sa tim stvarima mislim da je bio prvi kontakt gde sam ja shvatio u stvari kako prodaja faktički može da ide smooth i kako odjedno mogu i ja i neka druga osoba da bude zadovoljna iz te neke interakcije. Što je poenta prodaje, da. Što je poenta prodaje, kapiraš. Ja sam samo shvatio, čekaj, ovo nije više ono klepneš po uvetu nekom i zapališ i imaš lovu, nego ovo može da ima, ovo je fair, ovo je stvarno, jer generalno biznismeni 90-ih u Srbiji su imali glas kao ono najgori kriminalci i biznis kao biznis je imao brand, pa čak i dan danas, da je to nešto loše, da je to nešto što je, što čime se bave ljudi koji su namazani, imaju facu kao John, znaš kao, brate, ne, ono. Bilo šta što pogledaš oko sebe, si, neko mora da napravi, neko mora da proda i ti sad to imaš. A reci mi, baš me interesuje sada, pošto ja sam, na primjer, 85. godište, znači ja sam tih 90-ih, ono, imao još prvi raz do osnovne škole ili tako dalje. Mene interesuje kako si ti u sebi prelomio, znaš, jer to je meni fascinantna stvar, kako ti u sebi prelomiš, čekaj, ja na ovu stranu mogu da zaradim, ovoliko, a na ovu stranu što sad pričaš pošteno mogu ovako. Kako si to u sebi prelomio? Ja mislim da to je vaspitanje. Aha, znaš, okay, ja mislim da te to prelomi vrlo brzo, jer kada radiš nešto i imaš nekakvog moralnog, kao, ne znam da li ti se desi kada slažeš nešto. Uh-huh. Meni se obično desi da se izdvoji neki drugi Petar Vasić koji gleda i kada je budala. Diviš, na šta si ti spremano. Da. Ti shvataš da neko to može da proba. Ti shvataš ako ovaj slučajno kaže, cela priča će da se... Ti si svoju reputaciju stavio zbog toga sad pričaš, znaš, devojci da si podgrejao ručak, a nisi podgrejao ručak i možda se provali, blablabla. Kapiraš? Taj neki moralni Petar Vasić je vrlo brzo počeo, svaki put kad nešto nisam uradio kako treba, da mi vam kaže, stvarno? Većaš i to, jesmo i dotle došli. Tako da, znaš, ono kao, dobro, tapkanje, da, karata, znaš, da ukradeš profesoru iz fioke, ja sam znao da nije dobro, ja nisam imao mišljenje, možda jeste, znaš, pa traži opravdanje, jebi ga, svi kradu, vidi Arkan i ubi, ovo nije ništa, ne, ja nisam imao, ja sam znao da je to užasno loše. I tek kada sam počeo to, što su ti rekao, znaš, da im, ne, ovo ne mora, ovo je legit, i ovo je neka stvar koja je stvarno dobra za civilizaciju, i by the way, se bavimo time oduvek. Sam ja odjednom shvatio da je to nešto što... U stvari, ja mislim da je počelo... Kada prodaš nekom nešto, ne znam da li koliko prodaješ stvari, postoji jedan trenutak kada ti pričaš pa ovo, pa ga slušaš, pa gledaš koja je njegova potreba, pa ga tačno ubodeš, šta više, ovo možeš baš da ti iskoristiš, šta da to... A? Se desi da kao srnica poklekne ta osoba i ti kažeš, imam ga. Da, to da, je to. Imam. To je to. Sad je samo pitanje koliko para iz njegovog novčanika će da završi kod mene i by the way, da on bude zadovoljan i da me zove sledeći put. Pa ne, mislim, ako mu ti uzmeš pare, on nije zadovoljan. Ne zovete sledeći put. Znači, tako, na dugi rok, i to sam... Čekaj, ako je u tom trenutku zadovoljan. Da, posle dođe a posle kući, dođe kući i razmisli, to opet je... Ne isplati ti se, pazi ovo. Znači, ja sam investirao čuku vremena da bi napravio tu prodaju. Ja se nikad ne igram jedne prodaje. Znači, ja hoću da on do kraja života oduševljen sa mnom i da bude tu. Mi smo, pa naši klijenti, mi ne vraćamo pare. Znači, ako nisi zadovoljen, meni je bolje da bilo što uradim da budeš zadovoljen, pa da za 5 godina dođeš opet kao klijent, nego sada da pošto potpuno ovaj mesec. I obično kao kada potpisujemo ugovore, kaže, pa dobro, na koliko potpisujemo ugovore? Meni je sve jedno. U ugovoru uvijek piše da možeš da nas otpustiš on the fucking spot ako bilo šta nije okej. Okay.
Jer ja neću da te lokujem ugovorom, ono. Ja hoću da tvoja firma bude uspešna preko naše agencije. Ja više to mislim da je to neki kao kontakt. Ja to tako nazivam. Volim ovaj, kako se zove, kontakt sa ljudima. Ja sam, nažalost, mislim, nažalost, jedinac i uvijek sam patio od toga, znaš. Tako da, ovaj, dobro. Da, i znaš šta, i onda na kraju krajeva, znaš, jedan layer je biznis, a drugi layer je, na kraju krajeva, ti i ja se poznajemo, ono. Ko zna šta život tako donosi, je, ono. Pitaj je. Boga. Sad ja tebi da uvalim nešto ili ti meni, kao, stvarno? Misliš da se tako igra ova igra? Kao, ovi šah je, znaš, igraš ga jednom u životu i ako ga ne igraš sa nekim moralnim načelima, ono, koji kurac radiš u životu? Stvarno? Tako je, tako šta je. Šta si ološ? Ti stvarno legneš kući i kaže, brate, ja sam ozbiljan ološ. Da. What the fuck? Tako da ne znam, meni se to izbistrilo vrlo brzo, znaš, idemo opet. Mi se, kažem ti, to vrlo brzo izbistrilo, pogotovo kad si klinac, imaš jako ono moralno, ovo je dobro, ovo je loše. Znaš, ono, gledu se Disney-a, razumeš se sve to i onda vidiš, ono, Arkan bad, ovaj se trudi, ovaj da, znaš. Tako da ja sam uvijek hteo da budem ono na Jedi strani, znaš. Da, da. Kao... Nije, ja sam se čak i kao klinec trudio da budem deo tih loših momaka, ali meni se to isto desilo da u jednom trenutku ja sam shvatio sam ja u toj ekipi ono, višak, brate. Znači, ono, bukvalno sam shvatio, brate, znaš, još ajde i od toga što su oni počeli mene da zajebavaju, jer ja nisam bio, nisam imao tebe, kako da kažem, taj skill kao oni, ono, nisam imao uopšte ni ta razmišljenja, ma nisam uopšte pripadao tu. I onda su oni mene, ono, bukvalno, ovako, znaš, ono, bukvalno su me, ovaj, dobro, reci mi, u trenutku kad odlučuješ da begaš iz zemlje. E, daj, znaš i taj, taj moment, pričali smo pre nego što smo krenuli, taj moment je meni bio zanimljiv. Pa ne, pa znaš šta se desilo, u principu, znaš, kako ovaj Balašević ovaj, kaže, da li to grom odabira hrast ili hrast se munjama nametne, za to nemam reći pamet. Znaš, kada mnogo drmaš stvari, pokušavaš nešto i kažeš, ok, ja imam jedan život, moram nešto da uradim od toga, odjednom te saliću neke zajebanije stvari i ono nisi pripremljen. Pazi, mi smo, ja sam vozio Rošul, mislim i dan danas vozim, imali smo jedan klub i, ovaj, i taj klub je trebao nekako da preživi, onda sam ja smislio da radimo te neke promocije, znaš, ono, kao delimo flajere i onda kao kupimo roške ljudima koji nemaju. Ove, i to je polako nekako išlo, dok nije krenulo bombardovanje, i onda zove, sećam se mi, ono, kao blame ovo, ono, gledamo snimke koje smo, ono, ne znam, sa vožnja, ovaj, odradili taj dan, zvoni telefon, oj, svi deru, ja se tačno sećam fucking toga, tip se zvao Drašković, nije Vuk, ali neki tip, ubica, neki slobin, ono. Kako sam ja to shvatio? Znači, zvoni telefon i kaže, da, je li to Petar? Da, je li to klub Extreme Art? Da. Vi morate da idete da branite mostove, ono, znaš kao. I ja rekao, čekajte, ja rekao, prvo, naše usluge se plaćaju, kao drugo. I ja kaže, slušaj bre, mali bre, znači jebe mača, ono će krvo. Znaš kada osjetiš suvu silu preko telefona, gde ti si u stvari niko bre i ništa. Kaže, slušaj, trenutno ide na Pinku najava da ćete da dođete. Vaši, i počne da navodi, joca, taj, roditelj, taj, ovaj, taj, tu počne da nabraja sve, kaže, hoćeš svi roditelji ovde da idu na Kosovo ili ćete da se pojavite? Ova ekipa i dalje se dere, ne znaš šta se deša, ja ovako telefon, rekao, dobro, ja spuštam, pali Pink, palim, ono ide ona Kairo ispod, Extreme Art, dolazi danas na Brankov most, branio, neko društvo, sad me zove, pričam im to, za bezak, kaže, what the fuck? Mi dolazimo, ja nekako ih nagovorim. Pazi, ti možeš da shvatiš, čuju se sirene, znači vazdušna opasnost. Mi dolazimo na most, najavljeno je da će most da se bombarduje. Da. Ja van sam, ti ne, ja evo sad, evo, prezvanjam se kad se seti. Dolazi tamo ona neka, City Magazin se to zvao, neki Boško i Stanko, ono, drhte, ono, intervjuišu, brate, kao sve je smešno, ajde skačite preko zapaljene američke, znači bizarnost potpuna. Ovi moji nešto, daj samo da palimo, taj tip, ono, neke gorile oko nas ne daju nam, znači, haos. Nekako mi preživimo. Zapalimo sa tog jebenog mosta, ono, ti ne, znači, kako se kamera gasi, svi beže, ono, kamera baca sve, leti, ono, znači, haos. Dolazimo i rekao, dobro, momci, eto, preživili smo, super, a, zvoni telefon, kaže, sutra opet. I nema šta, paziti, nema to, nemaš da be, on zna gde živiš, on zna sve o svim svojim, znači ne možeš ono da, i, ne, i tu sam se ja negde odlučio, i onda smo bili ono 2-3 dana i onda sam samo ja nestao, ono, ja sam faktički, tu mislim, ne znam da sam ja prije, aj pričam, bolim zubi. Na kraju su me prešvercovali u Republiku Srpsku u Gepeku, ono, ja sam kao, znaš, ne, nemaš pasoš, nemaš ništa, ono, zapali u Republiku Srpsku u Gepeku,
fuck sake, ne možeš da veruješ, neki ciga me vozi, ja rekao, i to je bilo fora, znaš, platiš mu i sad on može otvori i kaže, evo, to je to, ti trčiš, možeš da si u Srbiji, mislim, nemaš pojma, ono. Ti pretpostavljaš da ideš preko granice. Au, brate. Brate, i prebaci me on, i la, la, i ja rekao, brate, daj neki grad, kaže, ne, kao, ja ću tebi sredim, pa slušam, ono, nešto krenje, da me lera. 15 dana sam provodio sa tim tipom u lerenju, oni gledaju to da me izotima. Ne mogu, previše. Da, dobro, znači, dobro. Previše, hardcore, ono, stvarno hardcore priča, jedva sam to preživeo. Ajde, ne pričam kako sam se dočepao na kraju Slovenije i sve to, ali fora da kada sam došao na kraju do Slovenije, ja sam bio broke as fuck, ono, znaš, ovde kao imaš neki klub, Bleja, počela tehno muzika, ja tu kao Marko Nastić, ortak svi, znači, kao deo ekipe, imaš neki status, dolaziš u Sloveniju, nula. Ti si, oni to zovu Čefur, čovjek koji je došao se iz bivše Jugoslavije. Niko neće te zaposliti, nema šta, možeš ti jedino sediš i ja sam neke kombinacije sa upaljačima, nešto, kartonska kutija, sine i prodaj. I to je bila početna tačka. I od tada, znaš, tada kad te to spiči sa nekih 20, koliko sam imao, 4 godine, ja sam samo rekao, e sad ćete da vidite, ono. Sad ću da vam jebkeo. Šta ću da uradim. Ako sam sedeo i sam razmišljao, to nije ni osveta, to je neki ono, sine, inat da moraš da se dokažeš, da nešto da uradiš, da. A koliko je prošlo, izvini sad pošto ja znam priču, koliko je prošlo trenutka kada si počeo da prodaješ te upaljače, kad se pojavio taj lik koji ti je rekao da postoji fakultet i tako dalje, do trenutka dok si upisao faks i tako dalje. Koliko je prošlo uopšte taj tvoj, od trenutka kad si došao u Sloveniju do trenutka kada krenuo sve to da se odvija tako? Godinu dana ja sam u stvari tu pokušavao nešto. Znaš, onaj stari biznis model moj kao, sine, ono, tapkanje karata, ovo, ništa vrte ne ide, tamo, znaš, sređena država, ono. I tu kao, znaš, kartonska kutija, znači neki godinu dana, pa sam ja onda to čuo, pa sam počeo tu da bušim kako šta. Ja mislim da je negde oko godinu i po dana prošlo dok sam ja krenuo na taj faks. Znači, ja ne mogu ni da objasnim koji je to, kako se to zove, diskrepanca, ja mislim koja je to razlika između mene i tih ljudi koji dolaze na fakultet. To je fakultet, to je, Amerika je napravila tamo neki kampus, to je sve bilo napucano do besvesti, ono. I na te studije su bukvalno dolazili ljudi samo koji su imali top rezultate. Ono. Tada su se ljudi, komunikologija je te krenula kao nauka ozbiljno. Koje to godine? 90? Znači, 2000? Ne, 2002. treća, tako nešto. Da. Mislim da to i dalje ono, varijanta u Srbiji je dial-up i neka ta priča. Da. Pa i ovde je bilo to dial-up, polako je kretala ove sve. Mada Slovenija je vrlo brzo dobila, kako se zove, optiku. Mm-hmm. Ti možeš da zamisliš, ne znam, 2000, tipa, šeste su oni već imali optiku, to je bilo what the fuck, znači haos. Elemel, što sam htio da ti kažem, sad zamisli jednog dorčolca koji nikada u životu nije rekao ništa na slovenačkom jeziku, da je ono sončence zahaja, bilo ko sine neki kineski, sončence zahaja, ništa ne razumije, znači zero. Kreneš da studiraš komunikologiju. Logiju, da. Pazi, to je težak fakultet za Slovence, ne za fucking idiota koji ne zna ni srpski da priča kako treba. Fuck me, on. Pritom, ja sam bio očajan učenik. Znači, kad kažem očajan učenik u školi, mislim da to pričaš da za Srbiju? Za Srbiju. Da. Znači, ja nikad u životu nisam bio odličan. Ja sam u prvom razredu u osnovnoj škole bio valjda dobar ili vrlo dobar. Ja sam bio isto. Ja prva četiri sam bio vrlo dobar i to je to. Disleksik, onaj najgori, ono. Pa kaos, mislim. Sve, ja sam u trećem razredu, sjeća se, donosi i dalje igračke, ono, dok meni nisu ono rekli, alo, ovo je škola, fucking, ono. Što moj čale, kažu ti, bio hipik i sve to, da. Kao bio, ma da, opušteno, se, snaći će se on, znaš. Pa dobro, na kraju bio u pravu. Bio u pravu, da, bio u pravu. Ja mislim da je to logika, ako hoćeš, i to sam vrlo jasno shvatio, pošto ja sam ovdje prvo studirao godinu dana rudarsko-geološkog, što je da zajeban fakultet u... Pa ja sam završio geologiju. Stvarno? Na rudarsko-geološkom. Reci ljudima kako je to seznut faks. I po starom sistemu, ne pričamo po Bolonji ko danas. Danas je to srednja škola. Sad zamisli mene koji matematiku... Ništa ne znam. Level, naš koji level? Mislim, znaš koji level? Brat, to su tri matematike ono u prve dve godine. Da, popravi me ako lažem. Ja mislim da rudarsko-geološki ima kompleks od PMF-a, da je PMF zajeban i oni sad hoće da budu još zajebani. Da, pa znaš šta, mislim da su više se oni, ono, dobro, doduše, ja kad sam upisivao faks, to je bila neka 2005. Četvrta, lažem,
Da su oni tad, ono, u suštini malo već popustili tu priču jer su imali manje studenata i tako dalje, bla bla bla, ali da ne dovim, u svakom slučaju, po starom sistemu je sve bilo teže jer si imao dvosemestralne ispite, mali broj kolokvijuma, morao si ono, ozbiljno da učiš i to su sve bili profesori koji su bili stare kajle. Da, i da, ti mogao da sad nažmuriš i da on ide da razmišlja o tome, znaš, ko današnji, mislim, ajde, neću da krivim, ali tada kad sam ja studirao, sam ja već gledao da ti profesori gledaju da naprave, kako da kažem, određen broj studenta koji će da prođe, da bi oni mogli da dobiju budžetska sredstva, da bi se njihova plata zagarantovana. A ti stari profesori, oni su razmišljali o struci, razmišljali su, čekaj, ako meni ovaj geolog izađe i ode bradi tamo neki most, branu, ili da, radi neku zgradu, da li će to da padne, ba to, znaš, znači, ali okej. Okay. Ne, bili su, za mene, su da. Bili horor, znači, nema nikakav na foru, ništa, da, znaš, kao izađeš na ispite, nešto, ono, talk your way out, shut the fuck up. Bilo kako bilo. Posle toga, znaš, kao prelazim na fon je ono kao lakši faks, ali opet 3 godine tamo i na kraju dolazim ovde. Šta hoću da kažem, da bukvalno ne razumem. Znaš, ovaj, ma koliko on predaje dobro ili lago, ja ništa ne razumem. Znači, nula. Ja kao idem na predavanje, onda kući čitam ovaj bajke, ono što je osnovno. Znači, polako počnem da hvatam sve. Ali sam shvatio da mi je to poslednja šansa da bilo što uradim u svom životu. Znaš, šta je isto, mislim, ti si sad rekao da si ti tu već imao 25, ili tako? Mm-hmm. Ja više mislim da je to sazrevanje ličnosti. Apsolutno. I nekako u mom nekom razmišljanju, evo, ja sam završio geologiju, ja sam se bavio 2 godine tom strukom, ok, nebitno, shvatio sam to sve, ali nekako mislim da ipak ljudi posle 24. 5. godine mogu da već shvate šta žele, da imaju tu disciplinu da sednu i da stvarno rezonski uče. Znači, nebitno sad ti da si upisao i u Sloveniji geologiju i da tebe ona zanimala, to bi potpuno bilo drugačije nego ovde. Apsolutno se slažem. Zašto? Zato što si upoznao malo život i rekao, čekaj, ove informacije koje su ovde će meni da koriste da ja izgradim svoj život tako kako ja hoću. A ne, ovo je skripta koju ja nekako moram da naučim da bi prošao. Tako je, i uvek gledam kao, aj kako ću ja to da nešto... Da. Meni, ja se sećam, mislim, ja kad sam krenuo i konačno počeo da shvatam šta je marketing i šta to meni može direktno da donese, ja sam samo rekao, okej, ovo je sad moj život. Znaš vam kada na predavanju profesor kaže, a vi možete da pročitate tu i tu knjigu. E, ja sam pročito tu i tu knjigu. Znači, bukvalno, kako ovaj pomene knjigu, ja sam uzeo i pročito sve. Ja sam došao dotle da ne znam ja, tamo neka treća godina, od toga da ništa ne znam, sam došao do toga da profesor na sred predavanja kaže, a dobro, danas radimo pozicioniranje. Petra, znaš? Rekao, znam. Ajde, ispredaj ono. Znači, dotle sam došao, ja sam pojeo sve knjige koje sam mogao. Od onoga da ja ne znam ništa i mrzim školu, ja sam došao dotle da obožavam. Obožavam zato što sam direktno implementirao u svoj biznis. Tad sam već napravio taj sosed firmu, to je kompjuterski servis na domu. I onda sam samo bukvalno imao ono case study, kako šta naučim, tako implementiram i vidim šta to stvarno radi i kako to stvarno funkcioniše. Ali jedno, da se ti naučiš, ne znam ja, kako da napraviš segmentaciju tržišta i kako da komuniciraš sa određenim segmentom, a drugo je da stvarno to uradiš. Da. Kreativa da pogodi taj segment. To je neki, vidiš što se danas zovu dualno obrazovanje, samo što si ti ovo to sam na svoju ruku. Ja sam se stvarno najviše učio ne preko knjiga, nego stvarno to preko da odradim nešto. Jer ja drugačije stvarno nisam mogao. Ja sam glup za knjige, ali kada odradim nešto, onda mi knjiga ima smisla. Čekaj, ej, pa može i ovo ovako, znaš. Znaš šta me sad interesuje, pa ćemo da krenemo u tu sferu, interesuje me kako sad sa ove distance vidiš veštine koje si imao i koje si, nažalost, ajde kažemo tim nekim snalaženjem, brate da je ili nebitno, ili čak i u toj Sloveniji, kako vidiš te veštine i koje su to veštine koje misliš da su presudne pre nego što neko uopšte pokrene bilo koji biznis? Znači, zato što ti si ipak imao neku, da kažemo, školu života, pa si onda to kao nešto učio u školi i implementirao. Ali ti si, znači, ja gledam ipak i kroz sebe, to što sam ja gledao od oca, kako on nešto prodaje, kako on tu osobu koja dođe, kakav je pristup njemu. Znaš, sve te neke stvari koje neko drugi to ne može da vidi, ali opet mislim da danas u sferi interneta ti to sve možeš da naučiš ako želiš. Kako ti vidiš to oko sebe? Da, ja generalno mislim da... Znaš, svaki skill koji dobiješ ga, to što si rekao, obično teško, ono, znaš, ili moraš da ono se
ili nešto traumatično da ti se desi i onda da nađeš kako izlaz iz te situacije i onda vrlo lako možeš da primeniš opet taj izlaz. Ili, kažem, da kroz praksu jednostavno izvežbaš to. Ali ja mislim da za biznis je ključno jedna stvar, da kada ulaziš u biznis, uđeš zbog jasne potrebe na tržištu gde ti vidiš i da je niko ne zapunjava. Ili je zapunjava na loš način, gde ti kažeš, ok, ja ovo mogu mnogo, mnogo bolje. Jer ako uđeš u biznis zato što je cool da si dobio investiciju i da hoćeš da budeš investitor, znaš, dosta ljudi gledaju Shark Tank i ne znam, kako se zove, Dragon's Den i to. Kao, ja hoću da budem investitor. Ono, druže, to znači, potpuno nebuloza. Onda uđeš u biznis da bi napravio pare, da bi ti onda bio faca investirao. Znači, čemu razmišljaš? Ono, totalno suludo. Tako da, za biznis ti treba to, da vidiš da, ja mislim da trebaš da budeš dobar čovek, jer dobri ljudi vide kako mogu drugima da pomognu, kapiraš? I onda, kada vidiš da neko ne pomaže na pravi način, u stvari, to je rupa koju ti možeš da zapuniš. Ono. I ako to imaš, i ako to vidiš jasno, onda uđeš u biznis, ma nazovi kako god hoćeš, ti onda zadovoljavaš tu potrebu, kapiraš? Jer ti si u da kažemo, službi društva onda, znaš? I drugo, ljudi misle kao, ja, biznis, pa pare, pa ovo. Ne, ti imaš odgovornost da to što zadovoljavaš, tu potrebu, bude sve bolje i bolje, zato što si ti deo society, ono. Ti si kao, mislim, side effect su te pare, ono. I svako stvarno ko uđe u to, mislim, mene ova viza je bavio, stvarno sebi ništa ne kupujem, meni uopšte nije fun to, stvarno, apsolutno mi nije fun, bilo kakva kupovina. Meni je fun da Srbiju, i zato sam ovde, pomognem srpskim preduzećima da stvarno napreduju što bolje. Ja kada sam došao, by the way, u Srbiju, moja prva ideja je bila da pomognem tako što sam vidio da ima dosta malo programera, a meni, kada sam pravio tu drugu firmu u Berlinu, su mi užasno trebali programeri. Vidio sam da u stvari programeri su skupi samo zato što je nestašica na tržištu i kada se popuni ta rupa, biće najnormalnije, biće ono kao administrativni radnici. Ono. I onda sam napravio jednu aplikaciju koja je u stvari pravila od ljudi koji ništa ne znaju do junior programera u JavaScriptu, znači prođeš kroz klipove i neke teskove i faktički to možeš da uređeš, da smo implementirali u Šapcu, da te ne davim. Ali to mi je bila ideja, kako stvarno ovo da pomognem, kako da Srbiji pomognem, jer u stvari time ja svoj ego, ja ću nešto što me boli još odavno verovatno da popravim, a to što me boli je verovatno ta nepravda koja se meni desila kao Srbinu, I desila se svim mojim prijateljima i dan danas se dešava ono, znaš, lopuže kradu, da znaš, si u stvari na nekoj margini konstantno, mislim kad pričamo o evropskoj margini, ono, znaš, kao i to može da se promeni, znaš, i to samo mi treba da se organizujemo kako treba, i da edukujemo klinca i da znamo kude idemo i da, znaš, kao da Srbija dođe i da kaže, ej, ljudi, mi imamo fucking plan. Jel mi sad ne znam, čekaj, jel trebam da idem u poljoprivredu, jel trebam u IT, šta mi razvijamo kao Srbija? Ja kad sam živio u Sloveniji, ovi su rekli, koči sve, ništa ne proizvodimo, idemo u IT, u high-tech, u internet, stavljam odmah kablovsku, ovu optičku mrežu, to je bilo to. I ti kao student kažeš, brate, ja idem to i to da studiram, imaju ljudi plan. Mi nemamo fucking ni plan, ono. To je mene u stvari zgrozilo i onda sam ja rekao, ok, kako ja sebe da implementiram najbolje ovde, gde mogu? I onda sam shvatio, ok, kad je to, da kažemo, mislim, nije čak ni propalo, to je bila, moja ideja je bila sa jednim političarim, političkom strujom da napravimo to i da izguramo i da bude, bio je uslov moj samo, ja ću da sve odradim, ali ovo mora da bude džabe za ljude, za korisnike i da mogu svi žive dok to koriste. To se desilo sve, ali ajde da ne ulazimo. Tako da, ja jesam, ono, patriota i volim Srbiju i volim uopšte, ja stvarno volim ljude na planeti, ono, ali pošto sam odavde i vidim da ovde treba pomoći, zato su i moji klipovi takvi, zato, znaš, nikada nikome ne tražim ništa za to što mogu da dam, ono. Da, pa ne, ja kad pričam ljudima koji žele da idu preko, ja im kažem, ljudi, vi morate da shvatite, ok, ako ti želiš da se baviš, na primjer, ti si naučnik, i naravno da podržavam da odeš negde preko gde je ozbiljna stanica, ovde naučnici ne, mislim, mogu, ali mislim, ako nemaš laboratoriju nekog fancy, a trebaš da si na severnom polu fucking ono, da. Tako je, znaš, ali ako ti želiš da odeš negde zato što ćeš naći bolju sredinu, gde ćeš nešto kao da uspeš u životu, da
Ne. Znači, ja samo njima kažem, a vi ste svjesni toga, da vi odete u Mađarsku, ne da odeš u Nemačku, da odeš u Rumuniju. Tamo ćeš imati veći broj preduzetnika koji se bave određenom sferom nego u Srbiji. Uh-huh. Nebitno ko, šta, znači, ti si sad baš i lepo rekao, da li ćeš ti da izabereš nešto da vidiš da se negdje rešava problem, a da trenutno je, ne nema nikoga ili je mala konkurencija, ili ćeš da uđeš u negdje da je veća konkurencija, ali rade to loše. Ovdje će toga da bude mnogo manje nego preko. Uh-huh. Znaš, jer će preko, lupam sad, u Mađarskoj ili Rumuniji, tebi na nekoj kvalitetnoj poziciji ili na nekom biznisu, biznis priči koju hoćeš da razviješ, tebi će tu da bude barem jedno 100 ljudi. A u Srbiji će biti 10. Uh-huh. I od tih 10 možda će dvoje da rade kako treba, ovi ostali neće. Znači, opet ima prostora za tebe. Druga stvar, znaš, ono, ja nekako smatram da ti bez obzira što možda su oni i kulturni i fini prema tebi i nađeš dobru ekipu, sve to u redu, ali ti si stranac za njih. Mm-hmm. I ja nekako to uvijek tako gledam, ovaj, i ti si to i pomenuo, mislim, znaš, ono... Ljudi, kada gledaju, znaš, kao, ne znam, ja ću živim u Nemačkoj, u Americi, ovo, ono, gledaš filmove neke, to, znači, ti živiš day to day, ono, iz minuta u minut, to je realnost u kojoj si ti, znaš, stvarno niko ne priča srpski u Nemačku. Da. Znaš, kao, stvarno svi pričaju nemački, ono, i stvarno, ono, ne možeš da ispričaš vic, i stvarno imaju potpuno drugačiju dinamiku života, znaš, kao, Nemci imaju shit u dupo ceo dan, ono, ti recimo hoćeš da ideš, ne znam, pa ja sada, evo, sada mogu da pozovem ortaka i da odem na pivo. Bez problema. Tamo, to možeš da zakažeš tipa nedlju dana unapred. Bez ikakve zajebancije, ono, kao idemo na dinner, ne, u četvrtak večera tada i tada. Koji četvrtak? Naravno za 3 mjeseca. Wow! Bukvalno, ne možeš da veriš. Evo, tako da je drugačije. Nije, znaš, i to te, znaš, malo po malo ovaj, lomi. Genijalno je prvih 6 mjeseci. Imaš tu neko, to je faza gde si ti u stvari impresioniran sa svim. Pa ono, wow! A vidiš šta imaju? Vidi kako njih ovdje samo pipi, znaš. Sve radi, metro uvijek dolazi na vreme i to te drži jedno vreme. I onda odjednom počinju stvari da ti fale stvari iz tvog plemena. Jesi ti u stvari nešto, kad imaš neku kulturu, imamo bolesne viceve koji niko fucking ne može da razume osim nas. I to mene radi, kad prviš. Tako da, i onda kao, fali mi, brate, da mi onda, zakasni trolejbus. Da, fali mi, sine, ono da smrdi onaj autobus, da ono, znaš kao, sveća se u Sloveniji, da sam ono kao... Ja nešto miriše na Beograd. Da, ono kao sine smog, prošao je bus. Ali to ti na kraju krajeva fali. Dakle, to si da. Ti, znaš. Dakle, dobra, reci mi, ajde sad, ok, ko te prati, kažem, znaće i kakve si, šta si sve radio i sad si pomenuo i sve to. Ali ono što mene uvijek zanima, koji je to trenutak kada ti kliknulo i rekao, vraćam se. Mm-hmm. E, pa znaš šta se desilo? Desilo se u stvari da ja sam imao ženu Slovenku. I onda sam faktički završili sa jednim biznisom, prodali smo ga i to je bilo to. I onda smo shvatili da je nas u stvari držao taj biznis. Ono. I onda smo mi raskinuli faktički, razveli se. Znači, ti kad imaš biznis, to je brutalno. Ono. Znači, imali smo stvarno dosta zaposlenih, haos i to više ništa nije ostalo od naše romantične veze, ostalo je bukvalno, ja sam bio direktor, ona je bila generalni menadžer. Ono. Znači, mi smo imali poslovni odnos, jedan koji je bio vrlo korektan i na jednom levelu gdje nema zajebancije. Znaš, ti kad imaš firmu, odjedno, to što ti radiš, ajde, ok, nego ti dobiješ toliku odgovornost za sve ljude koji su unutra. Ti imaš tu neku ženu sa 52 godine koja je uzela kredit i sad ako pukne biznis, znaš, šta će ona da radi? Ti sve to imaš na svojoj duši. Znači, u svakom slučaju, onda kada imaš partnera u svemu tome, vrlo teško. Ono. I kada je nestalo to, smo nestali faktički i mi, onda sam ja rekao, fuck yeah, ja mogu da radim šta god hoću, otišao na Tajland, ono, Southeast Asia, 5 mjeseci, kokteli, ble, ala, ne znam, Vijetnam, ovo, ono, blejo. Jer svi misle, znaš, ono, kao, kada imaš cash i kada bi stvarno radio šta bih hteo, da je to plaža, kokteli i bleja. Verujem, posle 4. dana glava ti je ovolika, bloše ti je, od sunca ti ono više ne možeš ništa, pa sediš u hotelu, pa više ne znaš šta da radiš, pa kao aj se predstaviš tamo i odjednom shvatiš da to nema nikakvog smisla. Da. Posle 5 mjeseci tog života shvatiš da to je mučenje, to nije život, to ne nikome da ne poželiš. Ono. Postaješ delusional, ono, stvarno, znaš. I onda sam shvatio da moram nešto da radim, da sam ja očigledno takav čovjek da moram nešto. I onda sam se vratio, okej, mi se nešto razbolilo, ono je rekao, ajde se vratim samo u Srbiju malo da to rešimo. Da smo to nešto rešavali i vremenom je počelo sve da me nervira što se tiče marketinga. Znaš, ja sam, imam drugara koji je režiser,
ne možeš da gledaš sa njim film. Ja, vidi ovo svetlo, ja, kako su, pa vidi ovo, kod druže bre, uživaj malo, znaš. Isto to je meni i kod marketinga, onako, daj, ne mogu da veri, pa znaš, ono, samo sam se nervirao i onda sam počeo da pravim klipove, znaš. Bukvalno da kažem, ljudi, ne tako, pa ne, jo, pa ne znam, sjećam se, ko je to, sad sam zaboravio, neko je izbacio post i na postu je bila QR kod, gde je pisalo slikaj i dođi do sajta, ono, i ovako gledam postreku, ja ne mogu, ja moram da im objasnim da to nije plakat, ono, ja ne, više ne znam šta. I počeo sam to, klipove, i onda su počeli ljudi da me kontaktiraju, kapiraš. I prvo, u stvari, šta sam ja prvo krenuo da radim, su u stvari coachinzi, u stvari, kako se to zove, Pa, dobro, edukacija. Edukacije, marketičke agencije, da. Znaš. I onda su marketičke agencije, u stvari, mene zvali kao, ok, dobro, zajebali smo, šta treba, ono. Ja sam ja došao i radio te ove konsultacije, i onda, sećam se da je u jednoj agenciji sam došao i rekao sam, slušajte, pošto sam već to radio, ne znam ja koliko, rekao, svaki put odradim, sve vam objasnim, posle nedelju dana, mesec dana, vi radite isto. I onda sam rekao, ako se to desi i sa ovom konsultacijom, i ispostavi se da sam ja ovde bez veze proveo vreme, oni su do duše platili, sve je to okej, ali, znaš, trebaš da imaš neki smisao života. Ja sam rekao, napravit ću agenciju, sve ću da vam uzmem, sve klijente, ostaćete bukvalno bez ičega. Ne, rekao, ne, siguran, rekao, siguran sam. I stvarno se tako desilo, ja sam rekao, sad ste ga najbolj. I uzeo sam, napravio sam agenciju i počeo sam da, da generišem lidove i krenuli smo to. Znaš. Kako je krenuo ovaj, kako se zove, obrnuti Vasić? Logo, kako si uošte to? Znaš šta se meni desilo? Da, ja sam inače dobar fucking dizajner. To niko skoro ne zna, čak ni u mojoj firmi ljudi ne zna. I zato i drka moje dizajnere. Ono, kao, a kako to misliš? Kao, rekao, čekaj, to može tak i onda mu objasnim. Kao, šta se meni desilo? Kad smo pradili neku aplikaciju u Berlinu, trebala mi je gamifikacija te aplikacije, kapiraš? Šta je gamifikacija? Nešto što te tera da si konstantno u samoj aplikaciji, da nekako ta aplikacija živi. Okay. I onda jedno, da što više vremena provodiš. Da, upravo to. I onda jedna od najboljih gamifikacija tada je imala aplikacija 99 Design. I fora je bila da ne znam ja, tipa, to je, ne znam da li znaš šta je to. Znači, neko da brief, treba mu logo i sada se dizajneri prijavljuju i daju svoje radove. Šta je dobro? Ti kada recimo posle 10. puta kada se prijaviš, dobiješ, ne znam ja, level takav, da sada te tvoje dizajnove možeš ponovo da koristiš, odnosno recimo da ih daš da ih prodaješ, dobiješ kao neki svoj shop. Pa ne znam ja, posle ne znam čega, kada ti prihvate prvi dizajn, onda dođeš na ne znam ja, silver level, ovo. I onda sam ja dizajnirao to sranje, samo da bi se progurao i da bi video kako to funkcioniše, ali vremenom sam shvatio da sam izgleda talentovan za to i počeo sam da prodajem te svoje dizajne i na kraju došao do platinum levela, ne znam. Tako da sam imao skill, design skill u ruci. I onda kada sam krenuo, rekao, okej, kao, treba mi neki logo, ovo, ono, i kao, ja sam samo video, tada je bio Istok Pavlović, je faktički bio prisutan sa blogom, i možda još neko, ne sjećam se. Ja sam rekao, okej, ja bi išao samo video, pošto sam bio nepismen, ja nisam znao da pišem, pogotovo sa slovenačkim koji me totalno razneo, to je, znači, srpski moj je bio katastrofalno. Ja sam rekao, okej, ovo mora da bude drugačije. I sad, i onda smo rekli, okej, da... kako da bude drugačije i iz toga je i krenuo ceo taj logo. Ok, da ga obrnemo skroz. Ali pazi, prosto je neverovatan. Ja kad sam video, ja sam rekao, jebote, ovaj čovjek je bukvalno uradio najprostiju stvar. Te uradio ono kontra shit, okay. Brate, i čao. I što Regori piše, da probamo malo drugačije. To je to. Okay. Znaš, ono, rekao, brate, ono... Ali pazi, to nije tako blesavo. Znači, šta sam ja drugim rečima rekao? Ok, postoje marketing ljudi i postoji neki petar ovde, kapiraš, ono, i to je cela, znači to se zove diferencijacija, znači ti moraš da se odaljiš od svih ovih konkurenta što dalje. Tako da to je bilo onako malo smart. Ali upalilo, znaš, i dosta ljudi su ono kao, ja, pošto sam ja rekao, boostujte fucking postove, boostujte postove, jer tada bilo, ljudi se ne sećaju, za 1 euro si dolazio do 100.000 pregleda na Facebooku. Na Facebooku, da. Ja sam izašlo mi kao pre 10 godina, pre 5 godina na današnji dan, i onda sam izbacio tu statistiku, ono. Sada kada razmišljaš o tome, zamisli da sada možeš da uplatiš ono 1 euro i da dođeš do 100.000, da, nevjerovatno. Znači, ja, pošto sam imao background da smo se mučili kako da dolazimo do Ričeva, do svačega, moja ta
firma se bavila u Berlinu, kad sam napravio, smo imali lead gen firmu, jer smo mi faktički kupovali na Googlu media buying i na landing page-ovima dobijali različite lidove i preprodavali, da te ne davim. I onda sam tačno znao koliko mene košta da toliko i toliko ljudi vidi nešto, da toliko i toliko ljudi konvertuje, da kupi baba. Ja kada se Facebook pojavio i kada smo mogli da koristimo boostovanje, ja sam bio ono, ljudi, ovo toliko jeftino. Tako da sam ja kroz boostovanje postao, mislim, mega poznat u toj, da kažemo, među ljudima koji se bave. Pa baš naš prvi gost je bio Marko, koji je studirao u Americi te 2004. godine, i on je jedan od prvih sa ono bukvalno koji ima svoj Facebook. Baš smo nešto pričali o tome da li može da im traži da mu pošalju ono fazu njegov prvi post ili nešto prvo ono iz 2005. godine, što je bilo baš onako ekstra. Ne, ja se sećam, mi na faksu, pazi, ja nisam slučajno stvarno ovde, mi na faksu kada smo došli, došao me profesor Jančić i bilo je bukvalno priča, ok, postoji nešto što se zove MySpace, to je sve što, gde ćete vi da živite vaš marketinški život, ajde, sada ćemo da učimo i sve ovo ostalo. I onda sam krenuo da proučavam i sam vidio, to je next level i stvarno jeste. Ali vidiš, na primjer, ja kad se setim MySpace-a ili Krstarice, ja iskreno mislim da oni jedino nisu uspeli. Dobro, ajde, Krstarice je bila domaći brand, ali MySpace i razlika između MySpace-a i Facebooka jeste što je MySpace bio previše komplikovan za korišćenje. A Facebook je bio veoma jednostavan. Da. Dve boje, plavo-belo, tačka. Ako se sećaš, ti si mogu HTML da customizuješ na MySpace-u. I šta je bio problem? Onda, kako dođeš na čiji profil, kako se snađe, čekaj, gde se klikne ovde, ono, sve nešto. Ovo je bilo univerzalno. I mislim da je to ono što su oni, ne znam da li su to slučajno uradili, ili su ipak, znaš, ono, jer u tom trenutku... Mislim da se više stvari desilo, kao i sada recimo sa TikTokom, ono, znaš, kao... Ljudi su počeli da prelaze na Face zato što nisu hteli više da budu tamo, kapiraš, na MySpace-u. Tako da je to bilo neki badge of, kao ja sam sada cool, kapiraš. Sa Instagramom pa se desilo u stvari čak smena i generacije. Klinci su krenuli da koriste Instagram i onda su keve sa Face-a došle na Instagram. Slično se dešava sada sa TikTokom. Ono. Klinci su kao na TikToku, sad sam imao ovaj sales pitch. Znaš koliko je downloadova dnevno u Srbiji TikTok? 6000 samo preko Google Play-a. Ima plus 2000 preko Apple-a. Znači, negde oko 8000 downloadova aplikacije dnevno. Kaka deca, mislim, to su svi. To je sada to mainstream aplikacija. Ali i dalje je da, ne, to su deca, znači, dok se nesete, ono... I znaš što mi je još konstatacija za TikTok? Brate, ovo je, ono, katastrofa. Znaš, kao, šta oni tamo sve objavljaju? I onda ja njima kažem, ljudi, vi morate da shvatite da je to potpuno novi način komunikacije. Znači, ti ne možeš da, ok, jeste Instagram sad stavio Reels. Mislim, sad, da li se zajebo ili nije? Ja ne znam, zato što sad masu ljudi, znaš, koji se ne bavi marketingom, oni uzmu i ono što su okačili na TikTok, save-u na telefon i onda piče na Instagram i onda kao, besplatna reklama, znaš. Ali hoću reći, ljudi nisu shvatili da TikTok nije novi Instagram. Nego novi YouTube. Da, to je novi YouTube. Upravo si lepo rekao, to sam htio da kažem. To je novi YouTube, to je YouTube za mobilni telefon, mislim. I to je YouTube, by the way, shvatio i viš da izbacio shorts. Jeste. Ali ono što hoću da ti kažem, koliko je bitan TikTok sada, ne, mislim, bitan je zato što je taj format pobedio zbog TikToka. Znaš, jer mi smo pre bili u formatu slike, pa smo onda kao, story, slika, pazi, story je isto dobar, ali ne mora da se završi. Ti kreneš u story, možda će bude 10 story, ovo će da žvaće nešto, znaš. TikTok, znaš da je obećanje maksimum je minut, i tu mora da se završi priča i moraš da dobiješ value, ono. Ti faktički kada ideš na TikTok i krene TikTok, ja prvo pogledam koliko ima u stvari lajkova, da vidim da li se uopšte isplati ili je to neki džibriš, ono, kapiraš. Tako da, ti faktički imaš obećanje da ćeš nešto pametno da saznaš, jer ne bi drugačije išlo to viralno. Da. Tako da taj model je izgleda ultimativan trenutno na društvenim mrežama i svako ko trenutno se ne bavi time kako da komunicira preko tog modela će imati užasne probleme u budućnosti, recimo za 2-3 godine kada se još taj model prepravi u nešto drugo, u nešto treće. Znaš, jer ti ako ispadneš malo iz ritma, načina komunikacije imaćeš užasno veliki problem. Da. Ja, meni je bilo jednostavno
da radim Insta storije zato što sam bio na Snapchatu i potpuno sam razumeo to, kapiraš. Dosta ljudi je stvarno, trebalo im je godinu dana da krenu da se bave, recimo, Insta storijem. Ovo će biti još brutalnije, jer Insta storij dozvoljava greške, dozvoljava da nastaviš drugi story, znaš, ovde nema. Ili ćeš da ga zapakuješ tako, ono, prve dve sekunde promise to deliver, do sedme sekunde value, posle sedme sekunde možda mu tražiš, ne znam, like ili share-ova. Znaš kao, to je, brate, interakcija. Došlo do inženjeringa tog sranja, ono. Zato je toliko adiktivno, ono. Zato ne može, ja stvarno ne mu se odlepim od TikToka, se uopšte ne znam. Mene je algoritam toliko pronašao da je to blesavo, ono, stvarno. Pa da. Sada bih voleo da malo porazgovaramo o tome šta je marketing, jer mislim da ljudi mnogo greše i ne razlikuju neke pojmove, znači marketing, prodaja, ne znam, reklamiranje pogotovo, i ljudi misle da, mislim, pričali smo i pre emisije da ljudi su i na početku pojavi društvenih mreža, ono, otprilike pravili neke postove koji su kao plakat i nisu uopšte shvatali, i čak i mislim da i danas dan ljudi misle da otvore društvenu mrežu i onda ne shvate uopšte poentu te društvene mreže i formu te društvene mreže, i to se vidi čak i sada, iako toliko godina već imamo društvene mreže, da ljudi otprilike neki sadržaj sa jedne bacaju na drugu i nemaju nikakvu formu. Tako da bih voleo da, eto, ti, pošto je to tvoja struka, ja neću o tome da pričam, dosta sam od tebe naučio o tome, ali hoću da kažem da bih voleo da objasnimo šta je tačno marketing, šta je tačno prodaja, šta je tačno reklamiranje i kako oni moraju da funkcionišu zajedno. Jasno. Gle, u Srbiji pogotovo imamo zbunt oko svih tih termina, zato što ja mislim da je Pink televizija, nisam siguran, već ih pominjem toliko puta, ali ne znam što, je imala vreme za marketing, ili tako nešto je bilo, ne znam, kao neka jingle i onda su bile oglasi ove. Znači, to nije marketing. Marketing je jedna kategorija koja se bavi zadovoljavanjem potreba tržišta. Ona. E sad, znači, marketing je nešto daleko više od oglašavanja. Nije reklamiranje, by the way, da ti poprimim. Reklamiranje je kada ti uzmeš i reklamiraš neku stvar da nije dobra. Ne, ja sam teo samo da kažem da napravimo razliku između te tri stvari. Da, ne, čisto, znači, oglašavanje. Nije reklamiranje. To izvini. Reklamacija, ti dođeš i kažeš, ovo nije dobro. Okay. Oglašivanje, oglašavanje. E sad, znači, marketing se bavi, recimo, ne znam, koliko će da košta ta stvar na tržištu, ono, znači, pricingom. Bavi se distribucijskim kanalima, kako ću ja da dođem do toga. Bavi se samim produktom, na šta to liči, ono, kao, jel to treba da bude flaša od 2 litre ili od pola litre, jel treba da bude 200 ml, znači, kako ćemo mi to da konzumiramo. Bavi se embalažom, da li parfem treba da ima neku fancy embalažu ili mogu ti sipa moje proveti, znaš. Tako da time se bavi marketing. Tako da marketing je jedan integrisani deo same firme i generalno firma, kompanija treba konstantno da konsultuje marketing da li to radi na pravi način. Jer marketing je u stvari razume preko marketing researcha tržište i razume koja je to potreba i kako da product fits the market. To je faktički uloga marketinga. I jedan deo marketinga je pa advertising, odnosno oglašavanje, gde je stvar da ja moram da oglasim tu stvar da smo napravili i da sad tržište može da kupi. Tako da, vrlo neko ko nije u tome, on zameni marketing sa oglašavanjem i misle da je to sve jedno, bla, bla. Ok, ja sad imaš unutar tog nekog, da kažemo, oglašavanja različite stvari koje su, da kažemo, da delimo na neki branding i na taj sales, koji ne mora da bude vezan samo za oglašavanje, ali da ne idem daleko. Tako da, kažemo, taj branding je nešto što živi u stvari u glavi potrošača. Znači, brand, kada ti neko, da kažemo, dizajneri vole da se igraju s tim, kao, napravit ću ti brand. Ne, druže, ništa ti ne praviš. Brenda ti praviš sliku jednu, praviš, da kažemo, font, praviš logo, ono, recimo, ako ti pravi logo. To nije brand. Brand je nešto što se polako razvije u ljudskim glavama na određenoj poziciji, gde firma tačno razume gde hoće da bude ta pozicija. Recimo, ajde uzmemo primjer, Rolex, ok. Rolex je sat koji je u stvari u najvišoj kategoriji, tamo negdje pored, možda malo ispod Patek Filipa, ali opet dosta iznad Swatcha, pa, znači ti imaš jednu pozicijsku mapu u svojoj glavi gde ja hoću da iskomuniciram svoj brand, kapiš? I tek tada kada se usidri u glavama potrošača, ti možeš to da nazoveš brandom. E sad, brand ima različite karakteristike, svaki, ono. Imaš neke brendove koji su vrlo
skoro da i nisu brendovi, imaš brendove koji su vrlo, vrlo jaki. Recimo, jedan od jakih brendova je Apple. Zašto? Zato što ima toliko jake, jasne karakterne osobine, pošto je Steve Jobs nekako preko svog karaktera preneo sve te osobine na sam brend, i nama je potpuno jasno. Recimo, kada bi Apple napravio hotel, ja otprilike tačno znam kako bi izgledao taj hotel. Bilo bi ono, znaš, kao recepcija, fancy, znaš, sve. Ali recimo, kada bi Hyatt napravio telefon, to bi bilo, to ni ne znam kada, znaš, to bi bilo neki generični, znaš, ti kada uđeš u Hyatt, ne znaš da li si u Hyattu, Ritzu ili, na, isto je. Zato taj brand u stvari niti nije brand. Taj ne, nema nikakvu, ne, to je loš brand, faktički. I tu se ljudi kao, da li Hyatt dobro funkcioniše i, no, da, jeste, zato što je biznis model dobar, jer on ima, dobra, da ne ulazim u biznis model toga, ali brand kao brand ne živi, meni nije dobro pozicioniran u glavi. Nike isto, ja mogu da zamislim Nike hotel, ono. Znači. Da. Ok, ovaj, tako da, i onda kada gledaš zašto bi uopšte to razvijali. Znači, razlika između cene generičnog produkta i produkta koji ima brand, ta razlika je u stvari vrednost brenda. Znači, ako ja imam Apple telefon i identičan takav telefon koji nije Apple, i ovo mogu da prodam za dve, da kupim za dve, odnosno prodam za 2000 evra, a ovo za 500, razlika je, znači, 1500 evra, i to je u stvari vrednost tog brenda. Da uprostim, da, znači, da. Za ljude koji se ne bave time. E sad imaš jedan totalno drugi deo, da kažemo, oglašavanja koji vodi u sales, koji je, da kažemo, sales promotion, direktna prodaja i sve ostale stvari. Znači, jedno bez drugog ne funkcioniše, odnosno može da funkcioniše sales bez brandinga, ali će u stvari biti dosta skuplje da ti dođeš do potrošača na taj način. Zašto? Jer recimo, ok, boostuješ nešto, da kažemo, na Facebooku, brand ti nije poznat, ovaj, i ti imaš onda jedan rizik. Kažeš, da li ja, ako ovo kupim, će uopšte da dođe do mene, da li će da radi to što obećava taj oglas da će da radi, i sve ostale rizike odjednom se upale u moj glavi. Kažem, tako da ti treba mnogo više para da investiraš u oglašavanje da bi neko kupio, nego ako tu piše, to je Apple, sve je jasno, ono, kao, nemaš nikakav rizik, znam da to radi. Tako da će skuplje da te košta da dođeš do potrošača, mi to zovemo customer acquisition cost, no name brenda, nego brenda koji ima iza sebe kredibilnost. Tako da zbog toga ljudi razvijaju brendove i zbog toga je to toliko bitno. Dobro, a reci mi, sada bih, vratit ćemo se posle na sve ovo, jer sad si razvio dosta nekih tema, ali da bi razumeli ljudi, da kažemo, veća publika, pošto mi nemamo usko stručnu, ovaj, da kažem, to jest usku ciljnu grupu, nego široku, ja bih volio da napravimo malu paralelu sa tim kako je marketing i cela ta priča funkcionisala, jer je sigurno, čim mi imamo neku razmenu, tu postoji, postoji neki vid marketinga. Ali kako je marketing, da kažemo, evoluirao od trenutka i pre društvenih mreža i tako dalje, znači napravimo neki mali istorijat, ajde da kažemo, da ljudi mogu da shvate šta je to nekada rađeno i šta se sa danas to isto zove marketing ili oglašavanje ili bilo šta, samo sad imamo malo drugačije alate. Jasno. Ono što se desilo i zašto je ovo vreme i u kome trenutno živimo toliko krucijalno i toliko bitno i toliko fenomenalno da smo mi sada živi. Ja ne mogu da verujem kako nas je ubalo. Znači, mi i svi koji ovo slušaju, znači mi, naša ekipa, sad koji smo živi na planeti, da. Znači ima gomila ljudi koji su mrtvi, ima gomila ljudi koji će bebiti. Se rode, da. Ali mi smo ekipa, ova je ekipa koja je na planeti, imamo jednu mogućnost da napravimo stvarno neverovatne pomake u našim životima što se tiče biznisa i što se tiče uopšte života. Zašto? Zato što mediji su se demokratizovali. Znači, ti pre bilo šta da si hteo da prodaš, ti si morao da prođeš kroz nekog gatekeepera koji drži novine, koji drži televiziju, koji radio, bilo šta, da nekako te on uvrsti, ili da kažemo kroz PR, ili da mu platiš. A to plaćanje je bilo apsolutno ne, da kažemo, nije bilo prihvatljivo za neke ljude koji su mali preduzetnici. Jel ti da daš, recimo, oglas na televiziji, prvo ti košta negde oko 50-60 hiljada evra da snimiš oglas, a onda zakup tih medija su, da kažemo, za neku kampanju negde oko 200 hiljada evra. Znači, tebi treba četvrtina miliona samo da uđeš u igranku sa velikima. Ti ako si mali, znači, nema šanse da porasteš da uđeš u tu priču i da uđeš u generalno, da kažemo, te masovne medije. Tako da su mediji faktički držali neke vrste monopol za sve velike, a mali su uvek ostajali mali. I nisi mogao jednostavno da preskočiš tu granicu.
užasno je bilo teško, drugim rečima. Znači, nisi imao komunikacijsko sredstvo kojim ćeš za jeftine pare da dođeš do veće količine potrošača. Sa dolaskom interneta se to polomilo. Polomilo se tako da smo mi mogli da dođemo za stvarno mali novac do dosta veće publike. I ne samo to, nego do bolje targetirane publike. I to je u stvari prelomilo jednu paradigmu gde mali može da vrlo brzo odskoči. I to se desilo recimo sa Amazonom, to se desilo sa Wishom, to se desilo sa gomilom firmi koje mi vidimo da su krenule da koriste nove platforme. Recimo Amazon je krenuo da koristi Google, prvi je provalio koliko je jeftino doći do stranke preko Googla, onda je sve pare investirao unutra i zato je Amazon postao Amazon, zbog Googla, zato što je razumeo komunikacijski kanal. Onda je Wish to razumeo na Facebooku ili Farmville i ostale aplikacije koje su iskoristile komunikacijski kanal Facebook dok je bio jeftin. Sada ljudi koji razumeju TikTok, vidimo kako se zove onaj ona energetsko piće, ne znam da li si vidio na TikToku, razvalio je. Ono, pa sad ne znam, ima ih dosta. Bang. Što to je TikTok piće, on je stvarno razneo. Zašto? Zato što je razumeo kako to funkcioniše na TikToku. Pa i ona žena što vodi stomatološku ordinaciju. To si pričao. Da. Znači, šta se desilo? Dešava se da se, otvorila vrata. By the way, to ima mnogo veće implikacije, jer ti da bi vodio državu, tebi trebaju, da kažemo, poluge vlasti. Jedna od poluga, znači imaš, ne znam, zakonodajna, policija, vojska, bla, bla, jedna od njih je faktički mediji. I sada mediji klizaju iz ruke vlasti. To je vrlo jedna opasna situacija i zato nam se sad dešava ovo sa vakcinom. Da li da se vakcinišem, ne. To što svi žive pričaju neke ludosti, kao prvo pre je bilo ono, ok, imamo naše uniformisane medije, kada se nešto kaže, to se tako radi. Jel'e? Tako da čak i država ima problem sa tim. Ali ono što ja vidim, opportunity, meni fali jedna reč u srpskom, zove se opportunity, i uvijek mi dođe na slovenačkom, se kaže priložnost, a ne znam fucking na srpskom jeziku. Ok, mogućnost. Da. Imamo mogućnost da preko tih medija koji su se sada otvorili napravimo stvarno čudo. I mi ne razumemo to, ja se sećam kada sam krenuo recimo sa tim kompjuterskim servisom, internet još uvijek nije bio tu gde je sada. Mi smo išli i, ne znam, lepili plakate, radili svakako neka čuda. Ono. Ja sam shvatio, ja sam recimo da bi izdelio 1000 flajera, meni je trebalo negde oko 3,5 sata, kapiraš? 3,5 sata. Od toga, verovatno polovina, a verovatno 70% je bilo ono, znaš, da nisu ni pročitali, kapiraš? Tako da, da kažemo, nekih 500 flajera da izdelim, ja sam morao da budem na ulici i da delim ili da platim nekoga koji će to da radili. Da ne računam trošak koji mi je išao tu da ja naštampam sve te flajere. Kreativca da izmisli ceo taj flajer. Sve to da bi 500 ljudi videlo. Sada je to ono kao... To je bilo pre praviti biznis. Znači, pišanje krvi, bez bilo kakve zajebancije. Ja sam ih štampao. Ti si bio sa te strane. Pa da. Sada je super easy, kapiraš. Sada stvarno je super easy. I zato, znaš, iole da si gladan preduzetnik, stvarno možeš da uspeš. Pogotovo što velike firme su mnogo inertne, kapiraš. No, kod njih da dođe, sada, ok, ajde da idemo na TikTok, njima treba 6 meseci da ovaj odobri, da ovaj kaže da se slože svi, i prošlo, brate, prošao organski rič na TikToku. Ali tu mali mogu mnogo dobro da manerišu i samo da kradu deo po deo njihovog, da kažemo, kolača, i polako će, ja mislim, da ti veliki, mali će da krambeluju, da uzimaju delove i na taj način. I to se dešava, by the way, mislim, tačno vidimo male firme koje ono, polako preko noći postaju sve ozbiljnije i ozbiljnije. Znaš. Da. A reci mi, sad kad si pomenuo taj model flajera, plakata i tako dalje, i tada se razmišljalo o tom dizajnu i kako u suštini privući pažnju, jer koliko sam ja nešto istraživao, to je nešto sada na nekoj bazi od neko par sekundi gde ti nekome trebaš da privučeš pažnju i da taj neko ostane na tvom postu, da li je story, da li je TikTok, nebitno. Kako tu vidiš tu priču, jer ipak taj flyer, ja sam doduše to malo i sa druge strane razmišljao o svemu tome, na primjer, ja sam dug niz godina bio u Crvenom krstu.
I bavio sam se raznim stvarima, ali jedna od mojih aktivnosti je bila Klub 25 i priča vezana za dobro davalaštvo krvi. Uh-huh. I mi smo tu, u suštini, onaj autobus na trgu i generalno akcije, mi smo tu pozivali ljude, isto smo imali flajere, ali smo svaki put stali sa njima. I ja kada sam bio lider tamo i kad sam objašnjavao novim volonterima kako to treba da rade, ja sam rekao, slušaj, ako ćeš ti da uzmeš i kao milion ovih što dele flajere za engleski jezik ili za bilo šta što si imao u tom trenutku na ulici, nemoj to da radiš. Znači, okej, okay, mi jesmo oštampali, jeste taj novac, da kažemo novac Crvenog krsta koji je namenjen bio za to i to nije bitno, ali nećeš ništa postići time ako ti tog čoveka ne zaustaviš, ne porazgovaraš sa njim i ne uručiš mu to i objasniš mu šta si mu dao. Tako da sam ja u tom trenutku shvatio da taj flyer nekako ipak ništa ne znači bez tog čoveka. E sada, ako prevedemo to danas u današnje vreme... Bukvalno si odgovorio na pitanje. Tako je. To je isto znači, kao i danas. Znači, mislim, kontekst. Da, ako ja vidim je. Tvoj post, I don't give a flying fuck, šta god da mi ti staješ. Ako ja nemam kontekst iza ko si, šta si i da to stvarno ima iza ovoga vrednost i da ja bi ovako razmišljaš. Da li se meni isplati da dam moje 2-3 sekunde da uđem da vidim šta se radi u tom klipu, postoji ili kako god, ili ne? Ja ću da investiram 3 sekunde ako ja imam kontekst i znam da je ovaj profil već mi dao neku vrednost. Da. Čekaj, prošli put mi dao vrednost. Ajde vidimo i sad, ajde vidimo i sad. Znaš, niko neće da bude, wow, kakav je fucking dizajn, ovo ja moram da pogledam. Ne, fucking, videli smo sve dizajnove. Završili smo, Nike može da izbaci, bio Apple je izbacio, videli smo sve što možemo da vidimo. Sada je pitanje koju vrednost ću ja da dobijem. Tako je. Čak i da ima vrednost, a nema kontekst, je vrlo problematično da li će to da dođe do mene. Ja sada ne znam, pratim tebe, već si mi par puta dao neke dobre stvari, dolazi nešto, tada može da se, ono, make it or break it, da kažemo dizajn. Ja ne kažem da dizajn ne treba nije da bitan, bude. Da, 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 da. Či jeste bitan, ali bez konteksta je stvarno, znaš, ono, vrlo jeste, teško. Znaš, jeste. Treba će ti mnogo para da za media buying da dođeš do ljudi. Da, da, da. Tako da, i to je isto, preduzetnici koji se ubiše jadni, kakav im je logo, kakav im je, ne znam, sajt i ono, drže, nije bitno. Ne kažem da nije bitno, ali mnogo je bitnije šta ti prodaješ, kakav je taj produkt, kakav je go-to-market strategija, bla, bla. Pusti logo, znaš, kao blokirani su sa logo. Pa ne znam, troši mnogo energije na to, da. Da, nema potrebe, stvarno nema potrebe. Da. Ja čak, kad sam krenuo da radimo ovu agenciju, mi dugo nismo, kakav logo, nismo imali, mi smo, pošto su mene, u stvari, klijenti pre saletavali, kao kako ovo, kako ovo, gdje sam rekao, ok, ja moram da organizujem neku firmu, nešto to da ne bude više na crnovrate, treba nam logo. Tako da, mislim da tako treba da se razmišlja. Dobro. Ali potpuno si to u pravu, kontekst, pa tek onda cijela poruka. E, sad smo napravili dobar uvod koji bih ja iskoristio da otprilike pričamo o različitim formama na internetu. Ja sam se otprilike najviše vezao za to kada sam ja razmišljao kako da moj generalno YouTube kanal zaživi i različite, da kažem, modele sam teo da primenim i onda sam istraživao i gledao i kako. I baš kad sam se pripremao za ovu emisiju, ja sam baš teo sa tobom da porazgovaramo o nekim stvarima. To je pojam, znači, pre, ajde kažemo, neke ekspanzije YouTube-a, dosta je bilo ljudi koji su imali svoj sajt i pravili svoje blogove. E sada, je to po meni malo i olakšano u smislu zato što ne moraš da sedneš da pišeš, nego jednostavno ljudi te gledaju i to se sad naziva, jel te, vlogom. E, to je jedna forma, onda sam ja otprilike primetio da ova forma koju mi sada, gde mi sad, znači podcast forma, je takođe jedna u ekspanziji, kod nas doduše, to je mislim, u Americi od 2000 i neke godine, je podcast kao takva forma i naravno cela priča neke influence priče koja ne mogu da kažem da nema nikakvu formu, ali u suštini je napravljena tako da se prati život jedne osobe i ajde kažemo neki vid realitija, tako da kažem. Pa bih htela to sa tobom da ti izanaliziraš te tri forme koje mislim da sam ja, eto, možda ćeš ti ubaciti nešto, kažem ti, ja sam to video na taj način, pa sam teo da vidim sa tom kako ti vidiš te formate, da li smatraš da formati vloga dužinski što se tiče trajanja i podcasta i vloga i koje su to stvari na što se ljudi vezuju u tim formatima? Pa ono što mi vidimo je da duži format očigledno nije toliko problematičan. Bilo je kao, ljudi nemaju vremena da odgledaju.
imaju vremena ako ima vrednosti za toga. Znaš, kao, imamo Joe Rogana koji ima po 3 sata podcast, da, i najgledaniji je podcast na planeti. Tačka, gotovo. Ali šta se izgleda desilo? Izgleda se desilo da na televiziji ti imaš problem jedan. To je da imaš ograničen broj minuta, sati, jer oni moraju da uglave oglase, moraju svašta nešto, dan traje toliko koliko traje i to je to. Na internetu nije, nemaš taj scarcity. Imaš, faktički možeš koliko god, šta god staviš, ko hoće da gleda, može da gleda. I to je dovelo do nečega da ti neke kompleksne teme možeš da razviješ u dubinu. Znaš, jer te floskule koje čuješ na, recimo, na TV-u, gde ovaj, ono, bukvalno ima 3 minuta da objasni nešto što je super sofisticirano, kapiraš, nema jednostavne mogućnosti, ja kažem, mora da kaže 5 floskula i da je to, ono, kao 2 parole, znaš, kao, idite na internet. Ali ovaj model omogućava to. E sad, zašto je dobro podcast ili vlog ili kako, da, ajde da kažemo, vlog, video varijanta ovoga, je da ti možeš da radiš nešto drugo u svom životu. Recimo, pereš sudove, ne znam ni ja, ono, kao voziš auto ili šta god, i možeš i da dobiješ informacije. I to je u stvari vrlo bitna stvar. Znači, mi možemo da se edukujemo sada, a oči ne moraju da su nam, znaš, ono, kao tu. Tako da, što za tebe vrhunski. Što za mene vrhunski. Što za mene kao disleksika je vrhunski. Bez znači, evo, ja sam Audible krenuo, ne znam, pre koliko godina, ja sada stvarno preslušam tih 20 knjiga, kapiraš, ono. Pre, ja sam ono kako crna knjiga, u 5 godina ne mogu da je sastavim, kapiraš. Da. Ja, tako da, ovaj, znači, taj model, ta forma funkcioniše i mislim da je super bitna. Što se tiče influencera, to si krenuo, ovaj. Da. Znači, ja mislim da sada počinje jedno novo doba među influencerima koji će biti super zanimljivo, a to su business to business influenceri. Ja mogu da kažem, ja sam jedna vrsta toga. Gde ljudi kreću da veruju jednim influencerima koji utiču na biznise. I to ozbiljno utiču na biznise. Ajde, recimo, da uzmemo ti da si influencer među građevinu i ne znam ja. Da pričaš o, ne znam, kakav cement se koristi, zašto ta armatura, koja je dizelica najbolja, bla, bla. Tebe gleda 112 ljudi, kapiraš. Ali tih 112 ljudi mogu da, znaš, ono, kao, grade zgrade. E sad, ja, recimo, sam uvoznik čelika i meni trebaju ljudi koji će da od mene otkupe čelik ili trebaju nešto da grade. To su multimilijonski dealovi, kapiraš. I ti si osoba kojom moji kupci veruju. Nije bitno što tebe gleda 112 ljudi. Ti možeš da tražiš koliko god hoćeš. Kažeš, da, evo, imam svoj podcast. Milion. Milion, bukvalno. Meni treba Milka da bi te pomenuo. I meni, kao čovjeku koji uvozi metal, se isplati. Zato što mi je jedan deal 10 miliona sam dobar, kapiraš. Tako je. Mi ćemo da vidimo influencere koje nisu uopšte poznati nikome, osim tih 200 ljudi koji će biti mnogo bogati. Mnogo bogati. Tako da, ja mislim da to što se sada vidi ono, na površini, ne znam, ono, baka, praseđ, ono, to je cool, sve je super, pratiš reality, mislim, kako god, za decu. Ali ja mislim da dosta bitnija stvar koja se polako razvija i vidimo po tim džepovima da se razvija, ti influenceri koji su vrlo visoko kvalifikovani, znaju o čemu pričaju, oni će da pa ja sam baš i zato i hteo da pokrenem tu temu, baš iz tog razloga, zato što sam hteo da objasnimo, tačnije, eto, baš to što si sada rekao, da shvate ljudi da ako kažeš influencer, to ne znači da je to neki cirkuzant. Ili, ne znam, i čak mislim da, evo, ja pratim ovog, sad je on počeo da se bavi time, Luka Maksimović, što je bio Beli, što je bio, uh-huh, ovaj, i sad planiram i njega da pozovemo u emisiju. Meni deluje da on ima taj pristup tog, da kažemo, cirkuzanta, ali da je njegova ideja da on okupi ljude oko sebe na taj način i da onda počne da priča. Znači, da kažemo da menja svest tih ljudi kroz svoje kvalitetne priče, a da je to iskoristio samo kao alat da bi privukao ljude. Šta ti misliš o takvom modelu? Da li misliš da su ljudi koji su se privukli za njega, za njegove cirkuzantske priče, da li onog trenutka kada on krene da priča neku ozbiljnu priču, da li će da bude kao, ovo je sranje, ili će da bude u fazonu, ajde da ga poslušam. Ja, pa ja ne znam, prvo. Da, znači, dobro. Ovaj, ne bi da pričam nešto što ne znam, ali, znaš, mislim, ako obećaš ljudima da ćeš da se zavitlavaš na svom kanalu, oni to očekuju. Ako ne dobiju what is promised, to nije dobro, znaš.
Možda će da funkcioniše, ja nemam pojma, ali definitivno jedan deo ljudi će da ode, kaže, aha, ti nećeš da se zezaš, ti hoćeš nešto ozbiljno. Mada možda će privući neke, ne, stvarno da, nemam pojma. Ali generalno ja mislim da, da li je taj model pametan ili neki drugi, nije bitno. Ono što je bitno je da se razvija taj, da kažemo, sloj influencera ili nazovi ih kako god, thinkera ili bilo, koji su intelektualci ljudi, koji će polako, gde će svet polako da gravitira i oni će da budu opinion makeri i decision makeri i, da kažemo, jedan filter kroz koji će da prolaze informacije koje će one da interpretiraju. E ono što mislim i što će sigurno skoro da se desi, da će profesori, na profesore ćemo polako da gledamo ko na NBA igrače. Znači, imat ćemo polako iz različitih kategorija, recimo marketinga, psihologije, čega god, matematike, imat ćeš najbolje profesore na planeti koji će imati svoje kanale i koji će da ti predaju. Mislim da je ova korona to tako ubrzala. Apsolutno. Znači, tako ubrzala. I sad da zamisli koliko će biti plaćen najbolji profesor na planeti. Koliko god hoće, oni će biti multimilioneri, kapiraš. Ljudi koji su do juče predavali na nekom faksu, imali ne znam koliko, će moći stvarno, jer ima taj Jordan Peterson, koji čovjek predaje psihologiju. Njegovi klipovi su gledani ne znam koliko miliona puta. Mislim, on čovjek završio priču. Mislim. Ja mislim da ćemo to vidjeti i po svim kategorijama. Kapiraš. Ja, zašto bi meni predavao neki na fonu koji je, ono, se priučio, ima neki doktorat, ili, brate, neki tip koji, ne znam, na Stanfordu, ono, jebačkeve, apsolutno. Naravno da ćeš da gravitiraš tamo. Što opet sad otvara neku drugu temu, ali u smislu... Ali kad smo pričali o influencerima, znaš, kad neko kaže influencer, znaš, misli na te neke zabavljače. Da. Ovo je ono što je bitno i ono što se dešava. Pa lepo si rekao, mislim, i kad smo pričali pre emisije, pričali smo baš o tome da je i meni i tebi u interesu da privučemo, znaš, ne mora, što ti kažeš, meni je i bitno da ja neka imam ja i 5000 ljudi, ali ako je to moj jak community koji će da bude i da me sluša i koji će da od mene prikuplja neke informacije i da ću ja da budem njima potreban svake nedelju petkom, razumeš me? Meni je to super, znaš, jer što ti kažeš, oni opet dobiju od mene neku informaciju, sad koji je moj biznis model u svemu tome, to je sad druga stvar, ali generalno to je bitno. Pa mislim, ja se uvek zezam ono da je moja Keva influencer, ono, jer ona faktički, nju pratim ja, moja sestra i još troje ljudi, ali ako ona kaže nešto pametno, ja ću to da kažem u nekoj svojoj emisiji i to kao da je on rekao, ta informacija, znaš, dolazi bez problema. Tako je, da. Jer ti u svom community, znaš, pitanje je ko je taj community. I ako ti u svom community imaš neke ozbiljne igrače, kao ovaj tip što priča o zgradama, ima samo direktore građevinskih firmi, sine, on ne da je influencer, on je bogi, on ima toliku moć da je to blesavo, kakad sam i baka prasa. Da. Pa to je ono što sam ti rekao na početku, da ja i ti se nismo upoznali, evo, sve do danas. Ali ja sam nekako stekao utisak da si ti meni ortak, brati, da se ja i ti znamo toliko dugo, da meni potpuno bilo čudno da ja tebi kažem, Petre, znaš kao, brate. Ali si vidio, mislim, imamo zajedničke sfere i našli smo se u tom nekim, ovo ima smisla, ovo rezonira. Ne, ali potpuno. E sad, ono što mislim da kada istražuješ na YouTube-u i kada ljudi, pošto generalno za marketing i za celu tu priču koja je nova, ne postoji nikakva literatura, nego ti moraš bato da sedneš i da gledaš neki ljude koji se time bave, koji istražuju, bla, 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 bla. Nekako mi deluje kao da postoji jedna rupa, sad da li to ljudi ne žele da pričaju o tome, ali o tome kako faktički doći do love. Znači, ako ja sad želim, evo, ja imam sad svoj podcast, imaš svoj lupan vlog, ovaj influencer, nebitno kako god, svi smo mi u stvari influenceri, ali imamo različite neke te stvari, na koji način mi možemo da dođemo do love? Moje neko iskustvo u poslu jeste da ja ne volim da sedim i da čekam. Znaš, kao ja sad emitujem ovo i sad čekam da meni se neki sponsor javi ili da se meni neka marketinška agencija javi i tako dalje, nego ja nekako smatram da ja, znaš, ok, trebam da proizvodim i da jednostavno trebam da jurim, znaš, moram da jurim za lovo, mislim, aj tako da to gledam. Ali ono što je tabu tema također, jeste tome koliko šta košta. Znaš, ono kao. I onda kad sam ja počeo da istražujem, sam shvatio da pre ono par meseci, godinu skoro, shvatio sam da svaki story košta. Znači, to mi je totalno bilo čudno da ti ljudi naplaćuju storije, da naplaćuju te neke stvari i onda mi je bilo kao, čekaj bre, pa kako, ko donosi te regulative? Znači, da li ja sad mogu da lupim cenu i da kažem, ok, sad si ti došao, hoćeš da se kod mene reklamiraš i ja sam kao, ok,
kod mene 500 evra. Ja. Da. Pa možeš kažeti šta god hoćeš, pitanje da li će ljudi da plati. Da. Znaš kao, da. Ovaj, kako je bilo ono... Nije, ali da li ne... u tom, toj sferi postoji ipak... znaš, neke, znaš, ti si sada, imaš toliko pratilaca, pogledamo tvoju analitiku, imaš toliko ljudi, toliko gleda, prosječno gledanje. Znaš, da li postoje neke stavke? Pazi, postoje. Ovaj, pošto mi radimo dosta sa influencerima, moja agencija baš radi dosta s tim. Ovaj, prvo da ti odgovorim na ovo pitanje, ti si rekao kao kako doći do lova. Aha, baš, da, naravno. Ovaj, I stvarno zvuči da kao svi su uspešni na Instagramu, na ne znam, YouTubeu, sve ono, kao samo treba da kupiš njihov kurs, kao tu će ti otkriju sve. Znaš, kao oni, ako malo bolje pogledaš, on zarađuje tako što ti prodaje kurseve kako da dođe do love. Wow! To si mogu da kažeš u jednoj rečenici, kao brate, napravi kurs i prodaj drugim ljudima, znaš. Kako se dolazi do love iz mog iskustva, znači verovatno neki ljudi su došli drugačije, ali onako kako sam ja došao je tako što sam radio ko monster. Ono. I kad misliš da više ne možeš, onda kažeš da stisnem još ovo. Znači usereš se od rada i onda dođeš do keša. Ele, i to što si ti rekao, tako što, znaš, dosta ljudi, bar u marketingu, voli da priča o brandingu, zato što to nije nešto baš opipljivo, pa ne znaš tačno da ga izmeriš, pa ovo ono. Ti trebaš da radiš sales. I pogotovo na početku, ti nemaš ni para da se igraš brandinga, jel je to nešto što konstantno moraš da radiš i da investiraš. Prva stvar koju treba da uradiš, i to preduzetnici najviše ne mrze, ovaj, ti fake preduzetnici, je sales. Trebaš da digneš slušalicu i da okreneš broj i da dobiješ 100... Odbijanja. Ne odbijanja, brutalnog ponižavanja. Da. Neki ljudi su brutalni. Ja radim dosta sales, ja obožavam sales, ja volim da me ljudi ono... kako se to zove, underestimating, ono, da te... kako? Pocene. Da te pocene. Ja obožavam da me pocene. I onda dobijem neku sekretaricu koja je nešto, i onda moram kroz nju da pođem, te, staj si ti, pa gdje, sve. Meni je to fetiš, ali je užasno bolno, psihološki naporno, jer pazi, konverziju su negde oko 1%, 2%, što znači da moraš da pozoveš 100 ljudi da. I jedan će da kaže da. Da. Doduše ide više ovako, njih od 100 ljudi, 20 kaže, pa hajde pošalji tu ponudu da te otkače, pa onda od tih 20, 10 se nešto čuju s tom i na kraju 1. Znači ti imaš jedan proces ponižavanja, govorenja ne, dok ne kaže jedan da. Ali onda taj da ima tu nagradu i kažeš yes. Znači moramo još 100 pa će biti još 20 i onda kreće da se dešavaju stvari. Problem je da ljudi kada pozovu 20 telefona, ono cold call ili kako god da prodaju, odustanu i kažu ja ovo ne mogu, ovo je too much, ovi se meni smeju, pa ovo što ja radim je trash. Pogotovo kad je to izašlo iz tebe, počneš da sumnješ u sebe. Da. Lud, brate, šta je, brate, ni ja ne bi kupio to, i onda dobiješ neki ono... I onda kada ne veruješ u svoj proizvod, onda niti ne možeš drugom da prodaš. Jeste. I se to mikromimika, to ti u glasu se čuje, mada fucking ti fejkiraš, ono, to je neko džubre što si ti smisli, aj, shut the fuck up. I onda kreće taj crv i onda se ono demorališ i to je to. Ali kada veruješ u svoje, kako je bar ja razmišljam, znači, kažem, ok, ovo je produkt koji ja hoću da prodajem. Ja mislim da taj produkt će biti užasno bitan, pogotovo u budućnosti. Ono. I onda vidiš i izgradiš celu simulaciju gde će to da ode, tvoj biznes, i zašto će biti toliko vredan. I ti kada pričaš sa tom osobom, 100. put, kapiraš, ti ne pričaš sa njom, ti to je jedan korak ka cilju za 10 godina gde hoćeš da budeš i to te drži. Jest. Ne ta prodaja, ne to da ćeš da staviš 100 evrića u džep i da zapališ, nego da ćeš za 10 godina izdominirati celu igranku, ceo taj šah koji igraš da će biti tvoj. E ako tu viziju imaš, onda je to fun, onda samo, dobro, nema problema. Ja čak kad mi kažu ne, meni je to genijalno, jer ja najviše volim da ga zapakujem i da ga ostavim, onda kažem, slušaj, za 5 godina molit ćeš me da radim ono, šta god, ne, TikTok klub. Ono. Da. Tako da ja imam taj neki ovaj, model i to je užasno teško i to je name of the game i tako se dođe na kraju do para. Ne zato što ćeš ti da guraš svoj brand i ne znam, svi će da te znaju. Znači, može bude da te znaju koliko god hoćeš, ako ti nemaš iza toga, da kažemo, generator keša, šta ti to prodaješ i na koji način, i na koji način dolaziš do stranke, i ako to nije stvarno biznis, džaba taj brand. Jer ja vidim gomile ljudi koji gura brand i to, zato što ljudi vide samo spoljašnjost biznisa i to što se vide su te neki plakati, billboardi, oglasi i ostale stvari i misle, aha, to je biznis. Ne, biznis je nešto potpuno drugačije. Biznis je u stvari
standardizacija svih radnih procesa unutar te tvoje firme, kako bi to moglo da bude scalable i da imaš radne procese za svakog ko dođe na to mesto, kaže, slušaj, evo, ovo se tako radi, znači, tako se podiže slušalica, tako ovo, onda bla, bla, bla. Aha, dizajner. Kada uključiš kompjuter, dođeš u Photoshopu, da, kada mu standardizuješ sve to, onda ti možeš da zaposliš 100 dizajnera. Da, znači, da. Da samo daš mu svesku i kažeš, slušaj, nauči se to i idemo, radimo, kapiraš. Znači, to je biznis, ono, znači, to da standardizuješ, pa da nađeš svoju ciljnu grupu, pa kako njima na koji način da dođeš do njih da su ti dovoljno jeftine i da cela ekonomija ima smisla. Znači, to je biznis. Da. To kakav ti je logo, stvarno nije bitno. Da. Mada, moram da kažem, evo sad ću da kažem i ovdje jer smo pričali o tome, napravit ćemo još jednu emisiju IT, kad se zove, gdje ćemo pričati baš o tome. Pričat ćemo o kompletnom biznisu od nule do korporacija i tako da to nazovemo i sa svim aspektima, tako da to ćemo sesti da lepo pripremimo, da napravimo baš dobru emisiju o tome. E, a sada bih voleo da te vratim malo na prođašnje pitanje, tačnije, pošto ja kad pričam volim da postavim više pitanja, pa onda ti ono kreneš, pa čekaj, kako ćeš, šta sam sve sad rekao. Tu si sada dve neke stvari pomenuo, vratit ću se na prodaju, jer smatram da je ona strašno bitna i pitaću te da li si možda pročitao, ja sam pročitao ovu knjigu, Ne pristajem na manje, ne znam sad, ova žuta knjiga, daje dobre priče vezane za prodaju i pričat ćemo o tome, kažem ti, ali bi sad volao da ispričamo malo koje su to neke smernice koje ti gledaš kada želiš da, na primjer, tražiš za nekoga sponzora ili da tražiš neku priču. Znači, koje su to, da kažemo, jasni kriterijumi na Instagramu, lupam, na YouTubeu i tako dalje? Ok, znači, ono što mi radimo za naše klijente, znači, mi pokušavamo da razumemo community koje ta osoba, pričamo o influencerima, ima. Znači, koja je fora? Kada si influencer, ti u stvari sebe, tvoju vrednost prebaciš, aha, mene prati toliko i toliko ljudi, zato ću ja da ti naplatim toliko moj klip. Ok, prvi level agencije koju uzmu kaže, dobro, ali koliko imaš engagementa, koliko u proseku ti imaš gledanost toga, onda se već on malo najde, pa dobro, evo ti moja statistika, kapiraška, ok. Nama to nije dovoljno. Ono što mi hoćemo da vidimo koliko puta ti odgovoriš svom community-u kada te nešto pita. Znači, to je nama ključna stvar. Druga ključna stvar je koliko ti imaš DM poruka na koje ti stvarno odgovoriš. Jer to su nama glavni indikatori da vidimo koliko ti imaš veze sa svojim community-om. Jer ono što vidimo sada je da ljudi postavljaju parčiće sadržaja i odlaze odatle. I bukvalno prave community čiji oni nisu deo uopšte. Oni uopšte ne komentari, oni ne pričaju sa ljudima. Čak i ti ljudi znaju da ovi to ne vide. Kaže, e, brate, znaš, komentarišu kao da taj čovjek nije prisutan. I mi onda znamo, taj influencer je u stvari, nije nam toliko vredan, jer jednostavno nema tu snagu kod svog community. Ono. Tako da, ono što smo mi trenutno videli, da najbolji community su ljudi koji imaju negde oko između 10 i 30 hiljada pratilaca, jer tada i dalje mogu da se sete ko je Žika i ko je Mika i šta su pričali sa njim. I kada oni izbace neki, da kažemo, oglas koji naravno zapakuju na taj način da je jasan njihovom community da je izašlo iz njih i da nije fake, tada mi vidimo ozbiljne konverzije i vidimo da se to prodaje blesavo. I onda mi vidimo da te neke ljude mi možemo da zakupimo za ono 100, 200, 300 evra, dok neki traže po 200, 2, 3000 evra za mnogo manji učinak nego ovi. Tako da, i neki kažu, dobro, ali ovdje imaš brand awareness pa će svi da saznaju. Ne. Ovo je fora, njegov kontekst je više toliko izlizan da on šta god kaže je bukvalno teleshop. Ono, pa mislim, koji sad televizijski reklame. Da. Znači, onako, ne da, gledam da. To, znam da će, i ono sad, pogotovo kad imaš ovo premotavanje, to je samo znaš, ono. I, by the way, i onda šta mi još radimo, i mislim da je to vrlo pametno, mi gledamo kao, kada predstavljamo firmu, da firma postane prijatelj sa tim ljudima, znaš. Jer vrlo se vidi razlika da li sam ja samo tebi platio cash, ajde reci nešto, ili ti si tu zato što si razumeo firmu, gotivna ti je cijela ta priča, gotivna ti je ekipa te firme, ok, i onda kad kreneš da pričaš o proizvodu, to je potpuno druga dinamika. I to se, znaš, ljudi kada gledaju, ma koliko je tebe briefovao i da kažeš ovo i na koji način ovo, postoje te mikromimike koje ljudi odaju, gde mi nismo ni svesni šta vidimo, ono, ali odjednom to deluje na nas i kaže, aha, ovaj čovjek ne laže. Ili, ok, platili su mu, kapiraš. I mi vrlo brzo možemo da napravimo tu distinkciju na društvenim mrežama. Da. Znači, pazi, moja generacija i tvoja možda ne. Klinci,
Oni imaju čula istančana da tačno znaju šta je plaćen oglas i šta se njemu stvarno sviđa. Ma, a on dobro koristi tu tastaturu zato što je stvarno profi, a ne zato što mu je neko rekao da može. Da, ne, pa mislim, današnja, pričat ćemo o tome kasnije, da, o toj komunikaciji. Sad ovo sam htio da kažem, ti recimo kada imaš podcast i to, da čekaš da te neko pozove cimne, vrlo će to teško da ide. Znači možeš da probiš ono level da si stvarno, da ne mogu više ljudi da ti ignorišu. Ono kako bi ja odradio tvoju igranku je pozvao, našao znači sve agencije koje postoje u Srbiji i kontaktirao ih, objasnio im da im faktički ponudu, objasnio čime se baviš, šta se bla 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 bla, dao im ponudu, jer kako oni razmišljaju, oni sada imaju različite klijente, kapiraš, i oni sad prave medija, da kažemo neki plan, gde ćemo sve da uvrstimo taj brand. Kažu, o, čekaj, imamo sada i njega. Tako da ti njima možeš da uđeš na spisak mogućnosti da preko tebe oglašavaju nekoga. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, ti kažeš, ha, ja pokrivam to i to. Koje su sve firme koje bi eventualno trebalo targetiram da budu sponsor? Da. Onda uzmeš jedan Excel i napišeš sve te firme, a onda uzmeš i napraviš koji je decision maker u toj firmi, ko se odlučuje zašto. To je vrlo jedan dugotrajan proces da ti možeš research, i nađeš njihove mailove, možda nađeš njihove Twitter akaunte, ko zna. I onda počinješ da ih pratiš i polako da se nudiš faktički. Kažeš, društvo, pogledajte, za vas možemo, ljudi dosta govore kao, ne, nikad nemoj da radiš ništa za džabe. Ti možeš da radiš za džabe. Da oni vide šta to znači, da vide kako ćeš ti to da upakuješ. Ali ako jednom uletiš kod njih i oni su zadovoljni, to je to. Tako da, ja mislim, pogotovo ljudi koji su influenceri i imaju podcast ili bilo što slično, moraju da outreachuju, što ovaj kaže. Znači, moraš konstantno da ti se cimaš. Znači, vrlo je teško da te nađe. Ono što me drugo zanima, jeste da sada pošto vi kao marketička agencija se nalazite između. I sad je dosta teško da ti nekog influencera ponudiš nekoj firmi, a onda ta firma ima neke svoje uslove, pa onda ti trebaš njemu da utičeš na njegov sadržaj. Kako cela ta koordinacija funkcioniše i koliko je bitno da vi u nekoj brzom vremenskom periodu skapirate i mislim, to je meni poprilično teško, jer kad sam razmišljao o svemu tome i ovom pitanju koje sam definitivno rešio da ti postavim još kad sam pripremao emisiju, bilo mi je, čovječe, ja kad bi radio taj posao, ja bih morao da uđem u srž tog proizvoda, a onda opet u srž tog influencera. Uh-huh. I ja moram, ajde, okej, za influencera mi je možda malčice lakše, zato što je to jedan čovjek i ja njega psihički, psihološki, a nekad je psihički, moram da izanaliziram, da skapiram kako da ga prodam, a opet s druge strane, cijela ta korporativna priča koja ima lovu, ja moram da skapiram kako da se dodvorim i vlasniku i ljudima koji tamo rade i da im objasnim da je ovaj pravi čovjek za njih, iako oni u tom trenutku to ne vide. Jasno. Mi smo isto lupali glavu kako to da uradimo, i ne samo kako da uradimo, kako da uradimo da naši konkurenti ne mogu da ponove to. Da budemo, da taj izbor, taj meč bude najbolji. Mi smo dotle došli, na kraju smo morali da isprogramiramo jednu aplikaciju, zove se Voice. Mi je koristimo interno kod nas u firmi, gde mi u stvari raščlanimo svakog influencera na preko, ne mislim, nekih 30 sada, da kažemo, faktora, i onda mečujemo ga sa tim šta neka firma hoće da iskomunicira. Šta hoću da kažem? Recimo, neki influencer koji je, dobro su mu prolazili klipovi kada je reč o karminu, ali nisu toliko dobro prolazili klipovi kada je reč o puderu, koristi najviše te i te hashtagove, komentariše ovo, znači, mi smo sve to ubacili, crunchovali podatke i onda nam samo izbaci, gledaj, za taj proizvod je najbolji taj. I plus, onda gledamo price value, koliko on traži i koliko bi stvarno ponudili, da. Tako da mi smo samo shvatili to ručno, nemam šanse da se uradi. Mi smo samo, znači automatizacija. Automatizacija, apsolutno. Pošto sada imamo toliko klijenata, sad, recimo, ne znam, neću pričam koje sve klijente imamo, ali dobro, okay, dobro. Neki klijent ima različite kategorije svojih proizvoda. Ako misliš zbog reklamiranja, slobodno ti priče, mene to ne zanima. Malo i zbog konkurenta, zbog konkurenta, ne želim uopšte da drugi znaju šta je. Ok, ne, ja samo ga želim što stoji. Mi smo jedna od retkih agencija, ako odeš na vasićmedia.com, mi nemamo ništa. Nikakvu portfoliju, da. Imamo samo formular, piši nam ako ćeš bilo šta od nas. Pogotovo mi radimo dosta sa političarima i to i ne želimo da stavimo. Svejedno,
ok, neka firma ima više kategorija, kapiraš, i sviđa im se taj i taj influencer. I mi kada ih iskreno čujemo, kažemo, gledaj, ti za svaku kategoriju, u stvari mi moramo da ti generišemo potpuno drugačiji influencer, jer pričaju o drugim stvarima, znaš. Tako da, ovaj, vrlo sofisticirana stvar i došla na, na jedan nivo gde to nije više, o, ja bi baku prasa, znaš, baka prasa otprilike nikad nam ne izlazi skoro ni za što da, da je adekvatna. Prvo, da. Zato što je on overvalued trenutno. Ovaj, i većinoma, svi malo veći influenceri su overvalued naspram ovih malih. Pogotovo na TikToku, recimo, na TikToku ti čak ni ne moraš da imaš toliko pratilaca, ti možda imaš 100 pratilaca i da izbaciš klip koji će ići na milion, ovaj, to je, pa sad pričat ćemo o TikToku, zato što je to baš fascinantno, ja sam i tako izvalio da u suštini TikTok i nije drugi Instagram nego YouTube, zato što tvoj video, ako stoji, njega će gledati narednih nekoliko meseci, možda i godinu, a ti kad nešto izbaciš na Instagram, to pogleda u tom trenutku, ako je to na feedu, to je zaboravljeno. Zato recimo naši klijenti ne mogu da razumeju da Reels i TikTok nije isto. Isto tako. Reels ne može da, pazi, na TikToku možeš da izbacuš evergreen teme, jer TikTok uzme nešto što se pre mjesec i po dana izbacio, pa ga opet baci u eter, kapiraš. Da. Na Reelsu se to nikad ne dešava, tako da na Reelsu ti u stvari izbacuješ teme koje su trenutno zanimljive, tako je. A TikTok je potpuno, bukvalno potpuno druga stvar. Da ne pričamo o tehničkim stvarima, TikTok može do minuta, ovaj može 30 sekundi, TikTok možeš da zaustaviš, ovaj ne može da, znaš, mislim, milion i jedna stvar. Jeste, pa ja se sjećam kad sam izbacio neki video gde radim neku majicu, pričao sam ti, meni je u, ne znam, prvih 10 dana to videlo 100.000 ljudi, a onda u narednih, na primjer, 4 mjeseca sam ja došao do, na primjer, 300. Znači da je to konstantno TikTok kao objavljivao kao neki, tako neki da, dan. Tako da zavisi o kojoj mreži pričamo, mi stvarno moramo pričati o drugačijem sadržaju. Sadržaju, znači, da. I mislim, možeš naravno sve da okačiš svuda, samo da li će to da funkcioniš ili ne, to je pitanje. Pričat ćemo o tome bukvalno uskoro, ali hteo bih da se zadržim na prodaji, pošto mi je to druga fascinantna stvar, jer ti opet imaš dva, da, imaš influencera koji njemu moraš da prodaš, i, ili ti čoveku, ili imaš sad opet tome. I onda, izvini, interesuje me da li smatraš da tehnike koje ti pružaju određeni ljudi, evo ja sam sad napomenuo baš tu knjigu, mislim zašto sam je pomenuo, zato što je meni ona bila zanimljiva, zašto sam je odabrao da je pročitam? Zato što je nju pisao čovjek koji je bio pregovarač u FBI-u. I on je objasnio tehnike komunikacije, nije on pričao o prodaji kao prodaji, nego je pričao o tehnikama komunikacije gde ti gde je objašnjavao kako je on dolazi u situaciju da neko ko stoji naspram njega, koji hoće da ubije nekoga, da digne neku zgradu u vazduh, taj čovjek mora da izađe iz te zgrade zadovoljan, da ne dobije ništa, a da ti dobiješ sve. U suštini su, da, ono da, da kažemo, da, idealni uslovi za prodaju, znaš, ono? Da. Da. Tako da, ovaj, me interesuje kako ti plivaš, pošto si rekao da voliš prodaju, i kako ti plivaš u tome, da li smatraš da sada već posle toliko godina je to neki tvoj osjećaj ili primenjuješ neke tehnike? Pa, ja mislim da već je došlo to, da, osjećaj, ono, ali glavna stvar meni kod prodaje je poverenje. Znači, kada ja steknem poverenje kod nekoga, ali to nije fake poverenje, jel, znaš, užasno je teško da ga stekneš, to je prva stvar. I ako ga jednom stekneš, to možda bude za ceo život. I taj čovek koji je na tom mestu, ako prodaja bude takva da sam samo ja zadovoljan, ja sam u stvari to teško stečeno poverenje proneverio, kapiraš, ne mogu da ga konvertujem sledeći mesec ili sledeće godine ili do kraja života. Najbolje je da stekneš poverenje i do kraja života blejte i možete da radite svašta nešto. Ono. E sad, kako se stiče poverenje? Znaš, na kraju krajeva, znaš ono kad kažu kao, it's business, it's nothing personal, ono, ne, apsolutno sve je personalno, bar za mene. Meni biznis je vrlo bitna, moja personalna stvar, ono. Tako da, ja kada, i zato možda i volim malo više business to business, jer vidiš tog čoveka, znaš ko je, možeš da ga upoznaš na LinkedInu apsolutno, možeš da ga nađeš na bilo kojoj društvenoj mreži, da zaguglaš, da vidiš da li ima ženu, decu, šta rade njegova deca, šta radi žena, žena ga vara, ima psa Jacky, jednom ti razumeš tog čoveka, stvarno šta mu je bitno, vidiš njegove postove, vidiš čovjek voli da se bavi, ne znam ja, jedriličarstvom, otko znam, ne znam ja, čime god. Jednom počneš da ga razumeš kao osobu, ono. Ok, i sada ti kada ga kontaktiraš,
i razumeš ga kao osobu. Ti možeš dosta normalnije da pričaš sa njim i da te njegove probleme prvo sagledaš i to nepoverenje da vrlo brzo, da kažemo, demontiraš. I da kažeš, ok, evo, to sam ja, to si ti, ja imam nešto što mislim da ti treba, da vidimo da li možda možemo zajedno da napravimo nešto što je za oboje cool. Ono. Tako da ja iz te perspektive uvek dolazim. Jer ako nemaš poverenje, ti, ova druga strana u stvari ima veliki rizik da uđe u bilo kakvu razmenu sa tobom, znaš. I sve dok ti taj rizik imaš, znači što je veći rizik, to je manja verovatnoća da ću ja nešto kupim. I ti kako ubijaš taj rizik, jedna od stvari koja ubija rizik je brand, kao što smo pričali, zato što sam već čuo, je here to stay, nećeš da nestaneš, je u stvari neki pečat kvaliteta i to i svega ostalog, polako to nestaje. Tako da, zašto sam ja se odlučio uopšte da se ekspozujem i da budem tu nešto u javnosti, je da kada ja krenem da pričam sa ljudima, oni već znaju otprilike ko sam i za čim stojim i da nisam ono danas tu i sutra me nema, kapiraš? Tako da ja kad dođem na sastanak, otprilike već dosta stvari je već palo u vodu i to poverenje je dosta blizu da može da se ostvari. Da. Kada se jednom to uradi, onda je sve jedno. Sve jedno, da. Ono, bukvalno ja znam, dolazim na sastanak, onda sedim, gde si Petre, prvi put vidim čovjeka, gde si? Evo, tu sam ovo, ono, gledam ono sliku, znam u ženu i dete, ono, znam i psa, ono sve. I krenemo, pričamo neke gluposti, ne pričamo uopšte o biznesu. Da. Ja na kraju posle pola sata rekao, dobro, a šta ćemo s ovim? Ma to ti je rešeno, kažu, to nema šta. Da. Jednu reč ne pričam. A dobro, da, moram da priznam, ti si takav. Znaš, mislim da je to malo i do tebe. Znaš, prilično si opušten. Ali ideja iza toga funkcioniše u svakom slučaju. Jeste. Nije fake, doduše, da. Absolutno. Bitno je poverenje. Kako god, da li je to prošlo zato što su gledali moje klipove ili sam na neki način došao do njih i ispričao nešto gde sam rekao, aha, ok, možeš da mi veruješ, to je to. I tada dolazi prodaj. Ono što sam definitivno hteo u ovom podcastu emisiji, kako god ga neko zove, nema veze, hteo da pričamo o fenomenu TikToka. Nekoliko puta smo kroz ovaj naš razgovor pominjali TikTok i pričali o tome. Ja nekako imam utisak da je to baš napravilo veliku revoluciju i da sam tamo primetio ono što ranije nisam video. Da li zato što sam ja, ajde kažemo, nekako od samog starta počeo da konzumiram Facebook pa Instagram, pa sam u jednom trenutku ugasio sve društvene mreže i danas ja nemam svoj lični profil, nego uglavnom koristim tutorapove profile. Ali kada sam otišao na TikTok, gde opet koristim tutorapove profile, ja sam skapirao da na TikToku postoji jedan potpuno drugačiji način komunikacije koji danas ljudi ne mogu da skapiraju. I onda kada sam tebe slušao, shvatio sam, to jest ti si mi nekako vratio me u vreme i rekao, pa da, ali to su ljudi pričali i za Facebook i za Instagram i za sve to. I hteo bih da malo iskomuniciram o tome šta je danas TikTok, gde ti TikTok ide i kako je on revoluciju napravio i koliko uspevaju ostale društvene mreže koje žele da dođu u taj rang da se prilagode tome. Instagram je to krenuo sa tim Reelsom, Facebook očigledno ni ne pokušava, ali dobro, to je ista korporacija što se tiče Instagrama i Facebooka. Da. Pa pazi, ono što je TikTok je, mislim, fundamentalno promenio je da sadržaj mora da ima vrednost ne samo vizualnu, kao što smo videli na Instagramu, ono, kako si dobra riba, ono, si su, i to je to, nego moraš da imaš skill. Ako ništa drugo, moraš neku vrednost da daš, ti moraš da si, da daješ, kažem, možda najbitnije da je skill isplivao na videlo, znaš. Ono, da li je to džuskanje, da li je to taj lip syncing, da li su to trikovi magijski, da li šta god daje, ali ti moraš na kraju krajeva nešto da pokažeš. I mislim da moraš da imaš stalno neke nove ideje, da. Jer ono... Pazi, to je, slažem se, to je prva stvar. Druga stvar je TikTok je rekao, okej, okay, kopiranje ne da je ok kod nas, nego je faktički zahtevamo i to su rekli, ok, to su trendovi. Ne, nisu trendovi, to je neko nešto uradio, mi smo videli da to funkcioniše, ajmo sada svi to da radimo. Tako je. Znači, šta god da smisliš, to je naše. To je vrlo jedna bitna stvar. Tako da ljudi više nema što da skrivaju, kao, znaš, ovo je samo ja znam. Ne, ako znaš, izbaciš to pre, jel ćeš možda da odeš prvi viralno, onda će tebe da kopiraju, uzimat će tvoj zvuk i tako dalje. Tako da par stvari je fundamentalno promenio. Čak i oni dueli su
čak i u dueli, plus, ajde sada zajedno da radimo nešto kako treba. Meni je najgore bilo kao, joj, znaš, TikTok je toliko, to je samo za debile, to uopšte nije kreativno. Da li si video one duete kada ono se nadovezuju, pa ono, znači, ja kreativniju platformu stvarno nisam zavio. Jeste, slažem se u potpunosti. Tako da, i plus, ovaj, je fundamentalna razlika između ostalih platformi je da ti počinješ sa faktički explore feedom, da kažemo na Instagramu je onaj explore moment, je tu default, znači for you page je u stvari generator svega što je na TikToku najboljeg za tebe, što tebe tako zanima. Je, tako je. Ove, i to isto ima jedan efekat koji ti daje, aha, ti moraš uvek da budeš toliko, ne bolji od svoje ekipe, nego bolji od cele planete, ako hoćeš da se probiješ. Tako da taj level level koji gde te on gura je nenormalan, jer on ti generiše samo najbolje stvari. Tako da ovaj... A i mislim da i ta priča feeda je potpuno drugačije forme, u smislu da je mnogo, znaš, ne preklapaju ti se klipovi, kao na primjer na Instagramu gde ti sad možeš da uvidiš neki klip, pa neku sliku, pa nego ode pičiš i nekako ima na dinamici. User interface je apsolutno po meni bolji. Mi imamo čak tamo te hitting mape i sve u firmi, znači gde ti se nalaze ovi action buttoni. Ceo screen ti je faktički to što gledaš. Ideja od toga da ne znaš koji je sledeći klip je nešto što gori u tvojoj glavi. Ne, ajde, daj da vidim još jedan. To je poprilično nesvesno. Znaš, niko ne namisle kao, ajde da vidim, ali tvoj mozak pakuje. To te tera. Znaš, dok na Instagramu ti već vidiš pola ovoga i lakše ti je da odeš. Ja, obrat, smaraju svi. Znaš, tako je. Ovaj, stvarno, što se tiče samog modela, kako to izgleda i šta radi, je apsolutno bolje od bilo kojih koje sada vidimo. To vidimo zato što svi uzimaju taj model. Reels, ne znam da li si na Redditu, Reddit ima isti taj model, znači svi su samo preuzeli, ko story kad su se pojavili. Da. Ovaj, i šta sam htio da kažem, da, tako da definitivno TikTok, pogotovo kod nas, će opet da ide teško isto kao i Instagram, ja ne znam da se sećaš kada smo svi pričali, a je pređite na Instagram i svi, ne, to je za klince, to samo se neko glupiraju, i isto pričaju o ovome. Samo što ovde ćemo uvek imati mogućnost da odemo viralno ako on ne promeni, da kažemo, ta dva feeda, gde ti više provodiš vremena na eksploru nego u okviru ljudi koje ti pratiš. Pratiš, tako je, da. Tako da to su, da kažemo, neke razlike. Što će da dovede u stvari brendovi i ljudi koji se bave TikTokom će morati da budu sve agresivniji i agresivniji kako bi došli na For You page. Tako da vidjet ćemo gdje će to da odvede. Pa, tu možda će doći do toga, mislim, evo sad razmišljam kad pričam o tome, da u suštini neće biti toliko bitno da li te neko prati ili ne. Ne, apsolutno. Nego apsolutno. Da li daješ kvalitetan sadržaj. A gdje vidiš budućnost? Ti si pričao o toj nekoj education varijanti TikTok koja će da bude dobra, samo ne znam kakva će to forma da bude. To su najavili kao faktički što imaš sada For You page, imaš koje pratiš i bit će Learn. Znači, na Learnu će izgledati ti samo sadržaj koji te direktno edukuje za određene stvari, naravno algoritam će da primeti da li tebe zanima dizajn ili šta god i onda će to da ti stavlja to. A to će isto biti, mislim sad ne znam koliko znaš, isto biti forme tako kratke, 15-30. Koliko ja sam razumeo, sad, on je uveo playliste, ne znam da li si to vidio na TikTok, postoje playliste, tako da ti kada kreneš da gledaš jedan klip, ti vidiš sa koje playliste, tako da možeš da klikneš i odmah da gledaš celu edukaciju, znači odmah pređeš na njegovu playlistu i pogledaš. Tako da to je neki model kako će on to da odigra. Ali mislim da je ključno bitno da razumemo šta se dešava i šta on sve napada. On napada bukvalno područje gde YouTube dominira. Znači on ide head to head sa YouTube-om samo na mobilnoj varijanti. Tako je. Pa nije, mislim, ja, eto, kad gledam tu analitiku na YouTube-u, ja vidim da pa barem meni, mislim, 70 ili bome čak i jače, ljudi moj YouTube kanal gledaju na telefonu. I da je to da kažemo, znaš. Ja se sećam kada je Facebook otkupio Instagram, kada smo svi još tada pričali oko Facebook neće moći da bude mobilna aplikacija i dan danas Facebook je tako krš na mobilnu, to si ne koči, ja ga ne razumem. Pazi, ja koji se bavim tim, ja kao, brate, miliona, ste mogli komplikovanije. I znali smo da sharing, foto sharing mora da bude bolje definisan na mobilnom telefonu. Ja sam do duše tada mislio da će Hipstagram da pobedi, ne znam da se sećaš, bio Instagram, Hipstagram, još par tih nekih. Hipstagram je by the way bio bolje aplikacije, oni su, ja mislim, čak i smislili filtere prvi. Ali ne veze. I onda je Facebook otkupio
Instagram i to je postao faktički Facebook na telefonu. Da. Isto se ovo dešava samo sa YouTube-om, pošto sad imamo veći bandwidth i možemo više da downloadujemo i uploadujemo stvari. Ovo je apsolutno, znači, YouTube na mobilnom telefonu. To smo čekali sve vreme. Ja sam mislio, da kako će taj YouTube, pa, znači, ja sam uvijek mislio da je problem u stvari koji view će da bude, znaš, kao YouTube ipak ima sve u ovom wide formatu, ja sam se shvatio, ne, poenta je koliko sekundi ti imaš u toku dana dok sediš u prevozu da odlaš. I su rekli, ok, imaš minut. Znaš što mi se jedino ne sviđa kod TikToka i mislim da je to minus, što ti ako si čovjek koji pravi sadržaj, tebi, kako da kažem, sve mora da bude na mobilnom telefonu i ti faktički, mislim, imaš ti da možeš da uploaduješ, to je da kačiš na kompjuteru, ali nekako mi deluje kao da to nije baš tako prilagođeno za ljude, toliko kvalitetno koliko je, na primjer, na mobilnom telefonu, i mislim da to otežava pravljenje sadržaja, iako su oni verovatno to zamislili da to bude za veći broj korisnika, kao što su klinci, kao što su ljudi koji će odmah telefon da upale i tako dalje, ali ako pričamo o nekoj, da kažemo, priči biznis, meni, na primjer, gledam sa tog aspekta, je mnogo lakše da to sve radim na kompjuteru. Apsolutno. Da, i ja mislim da šta oni hoće, ako vidiš, oni imaju možda najbolji način za montiranje klipova od bilo koje aplikacije. I ja mislim da njihov roadmap je da to u isto vrijeme bude i video editing platforma, i vidim da investiraju dosta u to. I zato oni u stvari ne žele da toliko ti to sve ispeglaš na kompu i onda da recimo ti kada duete ne možeš da radiš, ne možeš da uploaduješ duet na kompu, ne možeš ništa. Ali čak zašto, ja mislim, još jedna stvar zašto oni hoće, recimo, da ti staviš unutra tekst na njihovoj platformi i te stvari, zato što oni to mogu da indeksiraju posle. I onda on može da pročita tačno to, ne treba mu neki dodatni software koji će da word recognition vuče i da kažeš šta si ti to uradio. Ne, ti sve to uradiš kod njih, oni odmah imaju podatke koje mogu da crunchuju i da ispravi. Pa dobro, to je to sada o tome, onome čemu smo pričali, da smo ja i ti lapo lapo, znaš, današnjim klincima, evo, baš imam drugara koji je predavao u britanskoj školi gde je klinac došao sa potvrdom od roditelja da mu je omogućeno da ne piše rukom, nego da brže kuca, brate. Zamisli ti. Znaš, i onda kapiram da je, ako ti razmišljaš, znaš, to je ono kao isto moja keva, kad hoće da nešto otkuca na kompjuter, ona uzme papir pa ispiše, znaš, e tako sad verovatno i ja razmišljam, meni je lakše da odim na kompjuter, znaš. I iskreno, evo, imamo, ne znam, Thriller, da li znaš. Znam. On je dosta ispeglani i dosta, znaš, ono kao brand friendly. Ali nije kod nas toliko, da, to je u Americi. Da. Ali ja mislim da nove generacije stvarno, oni su videli svu produkciju ovog sveta koju mogu da vide. Imaju Netflix, imaju sve su videli. Kako ćeš ti da ga impresioniraš to što ćeš ti da izbuđiš u premijeru, koga boli kurac? Oni hoće da ima content takav, da je amazing content. To je jedina njegova briga. Da li je to snimljeno, kako je snimljeno, znaš. Da. I to je, ja mislim, TikTok razumio i zato rekao, ok, idemo. Ali znaš šta, ja iskreno ti kažem, kad sam o tome razmišljao, znaš, pošto kada sam pokretao podcast ili bilo šta što radim, uvek, i generalno znam i kod svih ljudi, oni gledaju da to dovedu do nekog perfekcionizma i vamo nam. Ja sam uglavnom gledao da to izgleda ok. I primetio sam da pojavljuju se sada i podcasti i vlogovi gde ljudi snimaju i tako dalje, koji su katastrofa, i ljudi osete kad je nešto baš tehnički katastrofa, kad o tome pričam. Znaš, naravno da kada je nešto, znaš, na nekoj aplikaciji, ali mnogo se ljudima više dopadne kada je to sređen video. Znaš, pazi, ali gledaj, imaš, ja mislim da ima onaj minimum profesionalnosti koji ne očekuju. Čekuješ, onko, brate, da se čuje. Znaš, kao. Da. Ali mislim da kada pređeš jednu granicu, kada pređeš jednu granicu, ljudi odjednom kažu, aha, čekaj, ovo je visoka produkcija, drugim rečima, ti hoćeš nešto od mene. Aha, ti ne da. Bi investirao pare ako nećeš ništa od mene. Da. Ja mislim da ih to onda čak odbija. Ja znam sa mojim klijentima, recimo, znaš, ispeglamo ono u klijencu, dušu i sine, ali izgleda ono ludilo, izbacimo i ne ide tako dobro. A kada pokušamo da pravimo mimikriju kao da je to nešto šeprtljasto, pa smo mi to snimili telefonom, to ide mnogo bolje. Jer ti nemaš onda tu, da kažemo, taj guard do kontenta da kažeš, aha, čekaj, to je možda neki oglas. Ne,
a, ovo je native, ovo je cool, ok, i onda uđeš lakše u tu priču. Jeste, jeste. Pa da, nije, ali ja hoću da kažem, znaš, kako kažem, ja i gledam da u podcastu sve objavim. Znači, kod mene nema nekog pretrnog rezanja. Ako sam ja lupio neki lapsus ili nešto sam zaboravio, ja to puštam baš iz tog razloga, ali opet gledam da ta tehnička stvar, ja, to bude ok. Znaš, čak i meni, koji, eto, nisam toliko online generacija, meni smeta kad vidim da na telefonu meni dođe klip koji mi je ono ovako. Znaš, koji nije duž celog ekrana. A ti da bi to uradio, ipak moraš da središ taj video da on bude duž celog ekrana. Meni hoćeš ti kažem, najviše smeta kad je loš zvuk. Da. Mi više investiramo u zvuk nego u sliku. Sliku, da. Znaš, ko treba da se čuje. Jer kada se ne čuje, onda jebeš sve stvarno. Jeste, znaš, da. Tako da, ja mislim da u ovo treba da se investira. Ovo. Ok, mislim, da. Ja isto sam... Čak ja mislim da ljudi će da ti oproste pre lošu sliku nego loš zvuk. Loš zvuk, da. Znaš, ono kao, brate, okej, okay, tu se pa stvarno, šta jesi, ti čuo uopšte, šta si rekao? E, vidiš, ajde sad kad smo kod toga, brzo ćemo, pa već privodimo naš razgovor k kraju, imam bukvalno još jedno pitanje za tebe, ali me interesuje, sad mi je palo na pamet, kako ti vidiš razliku između video podcasta i audio podcasta i kakav je tvoj taj neki stav o tome, jer ja sam primetio da, kako kažem, ljudi manje, ajde možda ne kod nas, ali manje love u audio podcastima koji su isključivo audio, a tako je podcast i krenuo, nije podcast odmah krenuo kad su ljudi upalili kamere, nego, na primjer, ovaj vizuel. Iako se podcasti više slušaju, ako on upali YouTube i manje, više ne pogleda skoro nas. Pazi, ja mislim da ti samo možeš bolje da prodaš priču sponzoru kad kažeš, ok, imamo video, imamo i audio. By the way, ja i kad gledam video, ja ne gledam, ja radim nešto svoje i slušam faktički, znaš, ono. Ali je cool neki put da pogledaš mimiku, aha, vi je cool, da. Ili neki put u podcastu mora da kažeš, ej, znaš, pa opisuješ sliku, by the way, ja možeš ovako samo da je pustiš, ono. Tako je. Tako da, ovaj, ja mislim da generalno kada praviš sadržaj, ja gledam da napravim, da se ja prilagodim tako... Znači, kako god hoćeš da me konzumiraš, moj zadatak je da ti to dopustim. Hoćeš video, hoćeš audio, hoćeš sine da izlaze subtitle konstantno, znači, ono kao, znači ja uradim sve samo da što više ljudi bude zadovoljno, odnosno da me konzumira tačno kako oni hoće. I sad ovo je posljednji deo emisije gde ja volim da sa svojim gostima, jer je naš kanal edukativan, da pričam o tome kako, pošto ti i sami, i pričali smo i ja i ti, i to sam ovde milion puta rekao, da jednostavno da bi uspeo u svom životu duži niz godina, ti konstantno moraš da učiš. Kako se ti boriš sa tim, koliko ti je teško danas da učiš, koliko ti je zadovoljstvo što si u ovakvom vremenu kada moraš da uvijek imaš izazov da učiš, jer svjesan si ako ne učiš, gotovo, ideš pod kauč i vi. Da, ja nisam učio, znači do 20 i neke godine ja stvarno nisam učio, ja sam mrzeo to, jednostavno ne, imao sam fobiju. Ali u jednom trenutku na faksu, to kad sam krenuo, smo pričali, i shvatio sam da te informacije nisu za ocenu, nego da ja danas sutra mogu to da konvertujem u cash i u šta god hoću. I kad sam shvatio koja je moć tih knjiga, da ne moram da ja prođem kroz ceo haos da bi se to naučio, nego su već ljudi to uradili za mene, meni se, sine, ono, čakra otvorila. Ti ne možeš da veče. Tako da ja dan danas, ja mogu ti pokažem. Znači, pošto ne znam i dalje brzo da čitam i sve to, ja sam, disleksija i sve ostalo, ja slušam nenormalno puno audio knjiga, nenormalno puno podcastova. Neki put, ono, znaš, kada nema, onda moraš da ideš pa da čitaš, pa ono, to mi je najteže, ali, znaš, na kraju moraš da odeš do toga. Ja, istina ti kažem, minimum sat vremena u toku dana posvetim tome. I to se polako gradi. Recimo, šta radim, ujutru imam trčanje i onda tu znam da imam nekih pola sata neke knjige koja mi je trenutno tu. Ne voziš roške? Pa vozim, kad je leto. Da, kad je leto, ona, ali sve manje i manje. Znaš, ne znam kako ne da... Nemaš ekipu, znaš, rasturila se ekipa. A reci mi, jel skiješ? Ne, bordo. Bordo je, da. Ja sam strastveni skijaš i sad kad si to rekao, ne, ja sam nekako shvatio i meni sad u posljednje vreme, i pogotovo sad imam dete, nisam skoro godinu i po dana nigde išao, i zbog korone i tako dalje, ali više mi ne prijaju crne i crvene staze, znaš, ono, sve mi je više ono plava, zelena, sve onako da se spusti. E, ali ti se desi da obučeš skije, i jedno kreneš, kažeš, fuck, ja ovo tako dobro radim, ja si ponosan na sebe. Yes, no, zaboraviš da si dobar u tome. To se dešava prvi dan kad dođem. Da, mislim da sam zaboravio i onda shvatim da kidam. Kaj, sve sam ove stvarno dobro.
Elemo kućenja, da. Ja mislim da svako, pogotovo, pa ne samo u marketingu, šta god da radiš, mislim, moderna tehnologija disruptuje bukvalno svaki segment našeg društva. Ono. I ja znam da bilo čime da se baviš, ako ne pratiš šta se dešava, možeš da izletiš iz igre vrlo, vrlo brzo. Ono. I ja mislim da je jedno od glavnih oružja koje možeš da imaš je da se stvarno edukuješ, da znaš da artikulišeš te informacije na takav način da možeš da ih upotrebiš. Ali vidim dosta ljudi, znaš, kao čitaju i edukuju se sve i onda dođu na svoj posao, recimo direktori marketinga i kao, aha, ok, znači flyeri, dobro, ok, idemo bilo, ono, what the fuck, jesi čuo, znaš, kao, šta pričaš, kakvi flyeri, znaš, ono, tako da ne znaju da implementiraju to znanje koje su ovi naučili. Tako da ja mislim da ima jedna stvar koja je učenje, a druga stvar je implementacija toga. A to je da te informacije koje si dobio u stvari prihvatiš kao svoje. I prihvatiš ih kao svoje zato što si ih upotrebio. Sve kada si to rekao, ja shvatam problem svega toga. Zato što ljudi učenje vezuju za formalno obrazovanje, a u formalnom obrazovanju je baš to. Ti učiš i nigde nema primene. Nego onda kada dođeš na posao, onda tih nekih prvih par godina tebe neko uči kao, a ti to ne shvataš kao obrazovanje, kao učenje, nego više to ja idem na posao. Kao, znaš, sad to što je tebi neki kolega pokazao nešto kako se radi ili ne znam šta, to je sad potpuno druga stvar. A mi koji se bavimo privatnim biznisom, mi smo svesni toga da ja ako ne uzmem to da učim, da ti moraš to da uradiš, inače, brate, nema posla. Ja u stvari sam, ja, kako se ja obično učim, ja imam problem, a onda moram se naučim kako da ga rešim. Evo ga radim, znaš kao, nijem kao se ja učim, pa kao, ne, bukvalno, jel jedno bez drugog, da. By the way, jedno bez drugog čak ni ne funkcioniše. Ja ono što sam pročito nekada i nisam nikada implementirao u svoj život, ja to ni ne znam, ja nemam pojma da sam to ikada pročitao. Ja jedino što znam je to što sam faktički primenio. Ja imam sada problem jedan koji mi se ne sviđa kod mene, a to je što učim samo onoliko kako mi je potrebno. Znaš, ono, i ne širim to svoje znanje. Doduše, na našem kanalu ja sam i radio naš kanal se bavi tim tehnikama učenja i ja primenjujem sve te mape, umam, mnemotehnike i tako dalje. I tu možeš eto i da vidiš o tome svemu, kako da neku informaciju dovedeš do trajnog pamćenja i tako dalje. Ali kažem ti, ovo mi se ne sviđa kod mene, jer da li imam izgovor nemanja vremena, pa onda kao učim ovoliko, nemam tu širinu koliko sam, na primjer, imao pre godinu dana kada sam završio sa nekim delom posla i počeo da mi, ajde kažemo, ovo bude primarni deo i onda sam imao kao i vreme i sve i onda sam se učio. Tako da ja recimo u posljednje vreme obožavam da čitam autobiografije. A, pa da. Jer tu dobijem otprilike i onda malo i širu sliku toga, znaš, kao nekoga koji je recimo u mojoj sferi, I onda počnem da vidim šta on u stvari sve zna, koje je to, tako, znaš, kao šta ti treba da budeš toliko briljantan. Ono, jeste, pa to je i poenta ovog mog podcasta, gde ja dovodim ljude i počinjemo da pričamo toga, baš ono što si ti rekao, ti si to kad si na ulici, ti si tu povukao neke veštine koje danas primenjuješ, ali to su postale kao tablice množenja. Ništa. Puno ti hvala. Meni je baš bilo prijatno. Jedno smo pričali, ja ne znam koliko, ali sigurno smo prešli 2 sata. Ljudi, hvala vam puno. Nemojte da zaboravite to dugmence. Molim vas, subscribe. Tap samo i to je to. Vidimo se sljedeći petak. Ćao.